Pozdrav svima, dobrodošli u novi kontakt. Večeras imamo kontakt sa osobom koju ste isto vi predlagali. Često ste nam slali vaše prijedloge ljudi koje bi voljeli da čujete i da vidite u novim emisijama. I večerašnji gost je jedan od njih. U pitanju je profesor Dejan Mirčić. Dejane, dobrodošao. Dobro, hvala, da, bolje te našao. Kako si, Dejane? Hvala na pozivu. Odlično sam. Evo, baš sam se fino smestio. Udobno ti je, to je najvažnije. Kućna atmosfera. Tako, ja se osjećam kao da sam doma, zato što imam te tako jasne. Evo, sve je fino. Topo, baš to nam je i namera, znaš, jer da. Često se ljudi, ne mogu da kažem, plaše kamera, već onaj... Često ljudi imaju tu neku odbojnost prema kamerama, iako su profesori. Iako često nastupaju pred velikim brojem ljudi. Ovo je druga... Druga varijanta. Druga varijanta, da. Koja stvara malu dozu treme. Jeste, ali smo mi to smislili da to bude kući. Jeste, ovo je baš prijatno, tako da se baš osjećam kao da sam doma. Evo, baš lepo. E, drago mi je. Mislim, osim što se osjećaš ovdje kao doma, osjećaš li se u Pazaru kao doma? Da. Jer meni je, ja sam tebe upoznala 2016. godine, baš smo o tome pričali prije emisije. Da. I ja sam stvarno mislila da si ti iz Pazara. Međutim, onda sam saznala da si iz Beograda i to mi je bilo ono kao u fazonu, nema šanse, znaš. Da, ja sam to više puta, mislim, čini mi se pričao vidio sam te neke, recimo, statuse, pa kad neko, ako me neko opomene, on će reći on je Novopazarac ili on je Beograđanin, a onda jedna žena napisala da on je Paraćinac, zapravo zašto sam ja i tamo nešto živeo i onda... Zapravo sam se rodio tamo pa smo živjeli pa sam se preselio, ali nije ni bitno sa to, nego hoću reći ti geografske identiteti su meni potpuno strani u smislu te neke pripadnosti da sam se nešto vezao za bilo šta u tom, kako bismo rekli, u tom nekom smislu da sad kao ja sam samo to i tako dalje, nego se više vodim tom idejom da gdje god da dođeš zapravo upoznaš ljude, prihvatiš tu sredinu i kreneš da je voliš i kreneš da deluješ tako da ljudi prihvate na kraju krajeva tvoje neke osobenosti koje možda nisu tipične, koje su možda i čudne i tako dalje. I ljudi to prihvate. Dakle, samo je bitna ta iskrenost da, kako bih rekao, dok tu deluješ, da zapravo budeš to stvarno ti. Dakle, da to ne bude neka tvoja, ne znam, verzija koju bi ti sad volio da emituješ, nego da te vide na kraju krajeva. I mislim, kroz posao koji radimo da studenti to i vidite naše neke mane i vide neke vrline ti se. Mislim, koliko god se trudio da budeš tako nešto kao dobar u biti, ono, isplivaju te osobine koje možda nisu. Ne, uspeo si kao profesor kad krenu da ti imitiraju, znaš. Jeste. Pa mene je teško imitirati, mislim, mada su neki uspjeli. Ne, znam, bilo je studenti koji su mi imitirali, jer su mi uhvatili neke reči koja je izgovorena na specifičan način, pa su onda to oni ponavljali, a se onda šalim s njima, vi ajde probajte da stignete moju brzinu, tu me je teško skinuti, ali za reči su me uhvatili za neke akcenti, tako tu su me uhvatili, to mi je bilo vrlo, vrlo simpatično. Tako da ja bih mogao reći da sam i Novopazarac, ja sam ovdje 12 godina i ono što je stvarno, to sam mislim negde pričao, ali ono što je stvarno karakteristično za Pazar je ta varijanta da sam, kada sam došao tu, da sam se zapravo osjećao strancem jako malo, da je to možda trajalo neka 2 mjeseca, dok nisam upoznao ljude i nakon toga je to sve krenulo kao da sam bio ovdje cijeli život. Tako. I to mi je stvarno drago da čujem, jer malo je mjesta gdje ljudi odmah mogu da se osjete kao kod kuće. Malo, da. Nekako je potrebno čovjeku taj neki duži period da bi dobio taj osjećaj. Sa druge strane, kad tek dođemo, nekako su nam jasnije stvari koje vidimo u toj zajednici, u tom društvu, u tom gradu gdje dođemo. Tako je. Šta je tebi možda prvo bilo što ti je bilo ono wow, super pozitivno, a nešto možda što si video i što si rekao ok, na ovome trebalo bi na ovome da porade malo? Pa ja, ovako, dakle, sada kad pogledam sa te distance, recimo 12 godina, tu se vidi zaista neki napredak u smislu da grad više liči nekako da ima jasnije obrise realnog grada. Jel? Okay. Tu se vidi neki zbilja progres u odnosu na 2010. kada sam ja došao. Međutim, kako bih rekao, pa nije tu bilo ničega specijalnog, bilo je iznenađenja jer... Malo prije smo mi pričali, pa smo pričali o mojoj nacionalnosti, mojoj jugoslovenskoj nacionalnosti, pa ja sad zbilja kako delujem tako, ja
onda nemam, nisam imao zbilja problem, nisam mislio da sam došao u neku sredinu koja je nešto drugačija od onoga, iako je drugačija, ali ne puno drugačija od onoga što sam, gdje sam ja živeo. Jer nisam to smatrao da nešto za nešto bitno, kao sa što, u čemu se to, u čemu je to razlika, ali realno gledano nisam puno toga sam prvi puta to živeo, jel? Mm-hmm. Dakle, ja nisam to, nisam čuo Ezan, nisam čuo, mislim, to mi je potpuno sve bilo strano i prvi put kad sam čuo, ja sam baš, a kad kažem u šoku, to je bilo kao što, a šta je ovo, pa, onda, pa su mi onda objasnili šta je i tako, i, ali no, to mi je nekada, pa ne, nego baš nikad nisi čuo, jel? Mislim, moj je fakultet pred Bajrakli Džami, ali mislim, a tu nema Ezana i onda... Nema Ezana? Nema, ne. Pa to je posebna priča. Nisam znala stvarno. Mislila sam da pa mislim, mi smo sretni što je to, ta džamija tamo ostala kao najstarija građevina u Beogradu, da je ostala živa, jel, da je ostala na tom mestu. To je, mislim da smo počeli da se tako zadovoljavamo sa tim nekim podvizima da to postoji, pa smo sretni što je još tu, jel, što niko nije ovaj... Ali stvarno mislim, trebalo bi možda da bude, bar ja onako gledam, mislim ok, sad da ne zvuči stvarno pristrasno, uopšte trudim se da budem objektivna, ali gledajući na to da postoji jedna džamija u Beogradu, trebalo bi možda da bude kao u fazonu, pa i taj Ezan je bogatstvo za taj grad u smislu, pa, on će da pokaže da tu ima više kultura, više nacija, da, više ja imam, naša. Ja, da, ja, moji su susedi u zgradi preko puta zapravo neki migranti. Okay. I ja ne znam odakle su oni, ali oni vole muziku jako i puštaju stalno tu neku islamsku muziku i vole glasno da to slušaju. I onda ja kad celog leta kako ja izađem na terasu, ja slušam tu muziku i onda kako dođu, kažu, jesu ovi tvoji i dalje tu? Ja kažem, oni su i dalje tu. I meni nije, mislim, hoću reći, meni je to zbilja sve prijalo, onda meni recimo ako ja nešto hoću da slušam, onda oni slušaju vjerojatno što ja slušam. Ali meni je, ja sam to shvatio tako, a to zapravo tako zbilja jeste, dakle da ti ne možeš reći, mi smo vrlo, vrlo ponosni na to u Beogradu, da mi živimo u nekakvoj metropoli, da mi živimo ne znam ja šta, da mi imamo veliki grad i tako. Ali veliki grad je onaj grad gdje ti imaš zapravo tog suseda koji je došao iz Irana ili je došao, ne znam od kuda je došao, i da ti živiš sa njime, da te on zapravo nigdje ti ne smeta, nego ga ti prihvatiš, jer je normalno da u jednoj metropoli da ćeš vidjeti 1000 nekih različitih akcenata, jezika, kultura, boja kože, vjeroispovesti, jel? To je normal, ako jesi metropola, onda ćeš to sve vidjeti, to ćeš prihvatiti, i ako si rastao u toj metropoli i jesi neko ko će reći da je Beograđanin, dakle ti onda to moraš da prihvateš sa ljubavlju, zbilja, da je taj te čovjek čini metropolom. Dakle, pa neće otići u nekakvu zabit, nego je došao baš u neki glavni grad i to ti je dokaz da jesi metropola, pa bi se onda trebao radovati. Pa u tom smislu, ja mislim, meni to nikako nije jasno. Ja kad sam pričao sa ljudima, to je bilo, imali su neka vrlo, vrlo tužna objašnjenja što je to tako kako jeste, i nema se načina za promijeniti. Dakle, mi smo svi manje više prisiljeni u ovom društvu da budemo, kako bih rekao, da tolerišemo neke negativne pojave kojima smo okruženi sve više i više, i da i imamo neki poriv kao valjda kulturni da se sklanjamo, i to je mislim, ja bih rekao da je to prevazišlo svaku meru. Ali ne, da ono, to je ono bukvalno, baš jedan od prethodnih gostiju kaže, dok ljudi hladno kupuju placeve po Marsu, mi se ovdje borimo sa nekim osnovnim pitanjima koje da, bi trebali biti normalno. Da, ali to nam je zbilja nametnuto, dakle, tako da se mi bavimo egzistencijalnim pitanjima. Dakle, mi se sada, evo sad mi počinjemo te razgovore, uopšte nismo se dogovorili što kome pričati, a sada mi zbilja imamo taj problem, zašto je to nemoguće uraditi u Beogradu, zašto bi Ezan bio ekskluziva Pazara, zašto bi, mislim, ili ne znam, zašto ne u Nišu. Kome to može da smije? Ne znam da li ima, pa da, mislim. Pa nema, zato što je to tako, jel? Mislim, mi to svi, kako kažem, i ljudima kojima smeta i kojima ne smeta, tako, a zapravo pre svega ljudima kojima ne smeta, su tihi i ne čuju se, i onda to prođe tako, jel? Ta bučna, ja ne znam, više nisam siguran da li manjina, ali bučni su svakako, oni pobeđuju u svakoj toj, kako bismo rekli. Samo zato što su bučni. Samo zato što su bučni, da. Baš, ništa drugo nije razlog. Jer... Da. Ja to zbilja mislim. Tako da je postalo jako teško, sve to raditi, sve to živjeti i sve to tolerisati. Ne znam. Mislim da je tako došlo vrijeme da ona priča je bila super što sam ja čuo. To su mi studenti skoro pričali za Ibrahima, jel? I Maloga mrava.
Ok, za Sulejmana ima. I Sulejmana, ne? Okay. Pa da, pa kad je on, kad je nešto se zapalilo, jel, pa je mali mrav nosio tu kap vode. Dakle, to je Ibrahim. Ibrahim je brao, vidiš, ne znam. Dobro, i da, i on je došao nositi tu kap. I onda su oni pitali, pa šta ćeš ti suradice? Pa ja hoću da se zna na kojoj sam strani bio. Dakle, da napravi strani pravi. I mislim da smo mi došli zapravo do tog trenutka da je bitno biti taj mrav. Dakle, nećeš uraditi ništa, ali ćeš svojim nekim življenjem i svojim nekim postupcima pokazati... Na čije si strani. Da, gde si, da. Mislim, kad važno. Se kaže na čije si strani, ne misli se, nego jednostavno jesi li na strani istine, na strani Bravo. Dobroga, o tome pričam. Ili na strani onoga što, to je, univerzalna što je bučno, stvar. Ali... Da, to je univerzalna stvar, mi ovdje govorimo kad kažemo čast strana, da zapravo mislimo na te moralne okvire, mislimo na neku humanost, mislimo na neku ljudskost, mislimo na neku kulturu, jel, na neku civiliziranost, dakle koju mi valjda svi delimo, jel? Bez obzira na to gdje se molimo ili šta smo nacionalno ili šta smo po bilo kom pitanju kako smo opredeljeni. Apsolutno, i meni je mnogo drago što o tome možemo da pričamo ovako na jednom mediju, jer nedostaje nam te priče. Znaš, da se čuju ljudi koji nisu bučni. Slažem i se. I koji misle drugačije. Slažem se, zato vam puno hvala. Meni baš sam se obradovao kad ste me zvali, zbilja, jer sam gledao prethodne goste i onda mi je bila baš čast biti tu, tako, i mislim i zbog vas naravno, a i zbog gostiju koje ste izabrali. Ne, nam je naravno drago što si pristao, jer dosta ljudi te preporučilo. Dosta ljudi te preporučilo i onda kad sam se ja malo spremila i pitala taj neki uži krug ljudi, ok, imam to i to, ono što kontam da pričam s Dejanom, a oni onaj budu u fazonu, možda se spremaš, pa to je sve super da ide, ono, znaš, tako da u pravu su. Mislim, kad sam te pitala šta si primetio, E, odlutali smo, da. Jesmo odlutali, ali nema veze, zbog toga što ja se sad setila, 2016. kad smo se i upoznali i kad smo pili te prve kahve, da. Mi smo zapravo pili te kahve, to su bile projektne kahve. Mi smo razgovarali o mnogim projektima i radili smo na jednom projektu zajedno. Da. I profesorica Nataša je također bila uključena u taj projekat. Fondacija Front je vodila taj projekat, a u pitanju je bio Čist grad. I mi smo svi zajedno sa tobom, sa Natašom, sa cijelom tom ekipom iz Fondacije Front, mapirali te neke stvari koje bi trebale da se promene u društvu, a vaš fokus, tvoj Natašin je fokus upravo bio na tome koliko treba ljudi da budu svesni toga da uništavanje rijeka je zapravo uništavanje samih nas, uništavanje vazduha. Mislim, sve te stvari, danas se možda više priča o tome, tad se slabije pričalo, da. A isto se radilo. Sad, koliko ti vidiš možda nekog napretka tu? Da li su mladi možda svesni, ti radiš s mladima, da li su svesni tog stanja? Pa ja mislim da oni jesu svesni to, tu se vidi neki napredak. Radi realno u sve te tužne slike koje mi vidimo, dakle tih krvavih reka i ne znam ja, što tako uvijek čovjeka može da ražalosti, ali generalno jeste čistije. Jel? Dakle, grad kao grad jeste čistiji. Ljudi čini mi se malo više vode računa, ali kako bih rekao, tu je vrlo važno da se radi na toj nekoj ekološkoj kulturi u smislu da nije rješenje, kad smo mi to radili, ja se sjećam da sam ja došao iz Beograda i da sam došao u nekoj trenici tako, onda mi je Hajrović dao... neku lopatu i metlu i mi smo čistili taj kej, ja sam tu uzeo metlu, sam se čistio i to je sve bilo, mislim, to je bilo potpuno za mene jedna normalna stvar, ali to, te akcije u biti ne rješavaju problem, kako bismo rekli, suštinski ga ne rješavaju, ti rešiš to, onda ja svaki puta kada prođem kad idem s fakulteta i prođem preko mosta, ja gledam to što sam ja čistio, da li još tu neko nešto bacao, nije bacao. Bude mi to interesantno, ali svakako će poslije sto vremena, dakle, doći ljudi koji će to ponovo tako bacati, ako nemaju svijest o tome da voleti svoj grad, voleti svoju regiju, voleti svoju zemlju, mislim, glavni dokaz je zapravo to. Ja tu imam tu jednu vrlo, mislim, kako ja kažem, specifičan jedan primjer jedne cure koja je došla iz Njemačke i ona je bila u Beogradu i oni su nju pitali pa šta vi mislite, kako vam se vama tu sviđa. Nisu oni pitali samo nju, bili su sad razni tamo turisti koji su došli iz raznih zemalja i pitali su nju šta ona misli. Ona kaže, pa ja mislim da ste vi zaista jako posvećeni vašoj tradiciji i vašoj istoriji, ali mi se čini da baš mrzite ovaj grad. Oni kao, kako mislite mrzite? Pa kao, jako je prljavo.
Jer njoj kao, kao nekome koji je došao iz nekakve, ajmo, pa ja, evo ja to odbijam da kažem da to druga kultura. Dakle, koja ti je specijalna kultura potrebna za imati svijest o tome da nećeš baciti džubre na sred ulice i da nećeš baciti nešto u reku ili da nećeš, ako imaš mogućnosti reciklirati, da to nećeš napraviti. Dakle, to ti ne može niko zabraniti. Dakle, to je odluka do tebe i samo o tebi ovisi. Znači, da li ćeš se ti sam potruditi da to radiš. To ti ne treba ti direktiva iz Beograda, niti treba direktiva iz opštine, ni od kuda, nego ti sam imaš taj poriv i kažeš neću zagađivati moj grad. Zašto jako volim ovaj moj grad. I volim moju regiju i želim da bude čista i želim da budem mali mrav koji će to svoju flašu plastičnu baciti gde treba, pa makar svi drugi bacili van toga, jel? I to je vidiš, tu smo se mi dva puta dotakli te priče o Ibrahimu za 5 minuta, zato što je ona, imamo čak i taj motiv, jer mi smo u društvu se tako to često vidi da se ljudi zaklinju, vrlo, vrlo lako se zaklinju u sve i svašta, pa se kunuju Boga i tako dalje, i svi smo nekako postali jako, jako veliki vernici, ali padamo na ispitu koji je vrlo jednostavan. Dakle, ta poruka, ja nisam, da me neko ne sveti pogrešno, ne bih ja da tumačim to, sad uzimam za sebe da tumačim to što piše, ali objektivno rečeno, dakle, evo ga, ta priča ti to kaže, bit ću u svome mestu taj koji će raditi prave stvari, koji će menjati, koji će svojom tom mrvicom, svojom malom nekom pločicom graditi taj mozaik koji je bolji, koji je bolja slika, koji bilo kome da dođe, koji će reći ovaj moj grad je baš dobar jer ta moja flaša nije završila pored, nego završila u kanti, jel? I to je, ja često, mislim, kad krenem, recimo, često zbilja idem kao pokretni kontejner, jer ako ne nađemo ovoga kantu negde, onda ja to trpam sve u svoju ovu. I onda kad dođem doma, onda se to istresem, jel? I to mi nije nekako, kako bih rekao, nije neprirodno, nego mi je potpuno jedna normalna stvar, jer mi je, kako bih rekao, sramota bi me bilo da to radim na ulici, dakle, da to bacim tako i da to ostane za mene i da... A dobro, mislim, mi kad smo radili na tom projektu, nekako je bilo čak i riječi o tome da trebamo malo više pričati o tome da su to naše rijeke, da je to naša ulica, da je to, ne znam, naša bandera, pane moj, da je, ne znam, švrljaš, lomiš, da je to tvoj zid, da je to naš zid, pane moj, da ga, ne znam, da pišeš neke ružne poruke na njemu. Itd. Da jednostavno u jednom trenutku čovjek kad prihvati to ko svoje, on će malo da se razmisli da neće upravljati to mesto, jer primjećujemo da su nam bašte izuzetno čiste, ali onda vidiš... Borišta, sve to super. Onda vidiš krvava rijeka. Da, da. Ali to je, ja ne znam zašto to tako, to su, recimo, odeš u park, ovaj gradski park koji je fino sređen, i održava se, ja ne mogu da reći da je to sad nešto, ok, zbilja pristojno. Da, da, da. Ali šta vidiš? Vidiš slomljenu recimo klupu. I to je, dakle, neka društvena imovina koja ti je, kao to je naša zajednička imovina, koja ti, zato što shvataš da je zajednička, misliš da možeš da je lomiš. A zapravo bi trebalo da je čuvaš, jer tu treba doći neko tvoj sutradan ko će tu da sedi i tako da je. Dakle, da imaš, baš to. To je, kad kažemo zajedničko, to je zapravo i moje. Dakle, jedan tamo centimetar kvadratni je i moj i neću da mi to niko ruši. Jer na kraju krajeva od tvog novca je da, jer sam to ja platio da to bude tu. To je to. E, sad kad budemo shvatili da zapravo ako nećeš to, mislim, 5 puta godišnje menjati klupu, pa ostaće neki novac koji ćeš uložiti u neke druge stvari koje, a imamo puno toga. Da, bravo. Jako je potreban. Evo, ja sam tu gdje je rekreacioni centar, ja sam se tu baš obradovao, ja sam vidio da su neke biljke koje su sadili, onda sam kad studentima nešto pričam, pa onda pominjem nešto toga na predavanjima i mislim, ono, da li su oni to vidjeli, onda kad sam prošao pa sam vidio tamo neke biljke, ma, imate to u parku, to ste zasadili, bravo, bravo. Evo, možete proći tamo rekreacijom pa ćete vidjeti. Mislim, jako to fino sve izgleda. Mislim, izgleda realno bolje što je, ali daleko smo od uspeha, to hoću reći. Dakle, to ima još puno, puno, puno da se radi na svesti ljudi, jer od nas puno, puno zavisi. Tačno je to da, mislim, puno je tih otežavajućih okolnosti koje nas realno pritišću sa raznih strana. Koliko smo mi, uprko svemu, neki miljenici budžeta ovdje u Pazaru, jel, republičkog i tako je, koliko od onoga što zapravo dobijemo uspemo da iskoristimo na prave stvari, koliko ta realizacija uspešna, to je sad posebno pitanje, jel, i na tome treba raditi.
Ali opet kažem, dakle, nije nikakav problem da ja sam danas kada krenem da bacim đubre, uvežem svoju kesu da je ništa ne bi tamo, da je bacim baš tačno u kontejner, da bacim svoj opušak u kantu i tako dalje. To mi niko ne mora naređivati, to me niko ne mora organizirati, znači to ja mogu sam da napravim i hoću i tako kada svi to budemo se elementarno edukovali ekološki, mi ćemo moći da postignemo puno toga sami. I to je dovoljno, samo jedna ta osoba je dovoljna, kao što ti, kako bih rekao, teže ide nego kad je ovaj loš primjer u pitanju, ali hoću reći i ta jedna koja radi dobre stvari će u jednom trenutku posramiti druge, jel? Pa će i drugi, ja imam jedan drugi primjer koji nema veze s tim, ali baš je simpatičan jer smo sa prijateljima imali, sa kolegama zapravo oni su se za mnom šalili, ja nikako nisam dozvoljavao da se ljudi nazivaju imenima koje nisu adekvatna i onda sam ja uporno govorio Romi i ovaj... I oni su se svi smejali meni što sam ja to tako govorio, oni su svi naravno govorili ono drugo. I međutim, ja sam došao u svoju upornost i da to tako, da ja njih edukujem, da oni moraju da kažu, bar u mom prisustvu tako, onda su oni u jednu ruku rekli, oprostite kolega, Romi. Ja kažem, bravo, to je to, ako ti se meni izvini, ono, pa ćeš u jednom trenutku prestati da se izvinjavaš, nego ćeš usvojiti ovo što sam ti ja rekao. I to je baš to. Dakle, isto tako je ovo ekologije. Dakle, ja ću svojim primjerom najbolje, ne ono ići, pa mislim, ljudi kažu i kažnjavati. Ok, možeš i kažnjavati za neke veće stvari i za, mislim, one subjekte koji realno bi trebali već sami po sebi da imaju i mehanizme za reciklažu i mehanizme za prečišćavanje i tako dalje. Dakle, to su već neki subjekti koji prave novac i koji realno tog novca moraju nešto i uložiti u zaštitu životne sredine. Ali neko fizičko lice, jel, mislim sad, pa ne znam, mislim da dobrim i dalje možemo da postignemo mnogo više bez nekih sad tako pretnji i ostali stvari, nego da smo valjda dovoljno civilizovani da će nam taj neki dobar primer reći, pa dobro, evo vidiš ako on to može, pa to mogu i ja. Znači, jel? Ti si jedan od rijetkih koji... Mislim, jedan od rijetkih, ali rijetko danas čujem da neko kaže verujem u ono dobro u ljudima. Pa, zato što ga ima, samo što smo ga fino sakrili, jer smo u ovom okruženju koje je tako kakvo je, morali da se štitimo od svega i svačega. Ja mislim da je onda čovjek ono oko sebe sagradi nekakav bedem da ga ništa živo ne dotakne, da se sakrije u neku ljušturu gdje ga ništa neće povrediti, jel? Ali kad tada ta klica koja je u tebi ono tinja će ono, niče, jel? Dakle, pokazat će se. I to dobro u nama postoji. Samo što smo ga nekako tako dobro spakovali da ga ne bi ovo sve zlo što nas okružuje satrlo, jel? Ma, i to zbilja mislim da je tako. Možda, mislim... Sigurno i ja verujem da samo moramo buditi u ljudima, da. E, to je to. Bio jedan super crtani film kako sam gledao zagrebački, koji sam gledao kad sam bio mali, o jednom zlom nekom tamo, nekom zlom trnu koji je ne znam sve što radio, onda ga je ta neka ljubav promenila i onda se na kraju filma to se sećam da je sav procvjetao nekim najljepšim tamo od cveta. Ja to verujem da je to, dakle u tom trnovitom grmu ima nekog dobroga, jel? Pa i u svakom čovjeku ima nečeg dobroga što treba gajiti, treba pobuđivati, jel? A kako pobuđiti? Da shvati. Pa... Mislim, pitam te kako ti to misliš da... Mislim da je najbolje vlastitim primjerom. Sad, da me ne svete ljudi pogrešno, dakle ne sad, kao ja, sad bi ja tu dao neke silne dobre primjere, sam neki fantastični primjer za bilo šta. Zbilja nisam. Ali mislim da tamo gdje si siguran da ne praviš greške, da tamo gdje si siguran u ispravnost tih svojih postupaka koje radiš, budi hrabar, ma ne budi hrabar, budi normalan i radi tako kako te savest i moral vode i ljudi će videti i ljudi će te, neko će te slediti. Dovoljno da te jedan čovjek tu počne slediti pa će taj vidjeti nekog drugog i to će se pokrenuti. Jer to dobro bi moralo da bude, kako bih rekao, moralo bi biti snažnije od svega ovog drugog što nas okruže, drugačijeg što nas okruže. Jel? I moralo bi biti to zadovoljstvo. Moralo bi biti uzavno. I to što mene bi pokrenulo i što bi tebe pokrenulo. Mi možemo pričati danas o tome u čemu se ti i ja razlikujemo. I puno toga se razlikujemo. Bogu hvala, jer bi nam život bio... Ti me ne bi zvala da sam ja ti.
Definitivno. Da, znači, privukla te moja... Prvo ne bi mogla te podnesem da si ja. Pa, možeš misliti kako je meni stalo. Dakle, to su te stvari gdje si zapravo... Ti si vidjela u meni neku različitost koja tebi bila interesantna. I evo kažem Bogu hvala da smo različiti. I to je... Ali pazi, ono što je nam je zajedničko, to je ta nit koja kaže hoću da moj grad gdje ja živim, radim, delujem, bude čist. Hoću da imam stvari kada bilo ko dođe da se ponosi, kaže wow, kako su oni to dobro uradili. Mislim, zašto mislimo da nećemo moći? Zašto bi mislio da bi recimo neko u nekakvoj, ne znam, u nekoj drugoj zemlji to mogao da napravi, a da ja baš ne bi mogao da napravim baš ništa? Koliko god su mi sredstva mala i tako, jer kažem, nisu ti sredstva potrebna za to da ti baciš svoje smeće u kantu. To ti je besplatno skroz. Budi taj koji će besplatno raditi te stvari za dobrobit svog grada. Napravi neku selekciju otpada. Ako možeš praviti to, pa nemoj da te mrzi da odvojiš neke plastične flaše. Ja to stvarno, tamo gdje mogu da radim, ja to radim. Sad pokušavam, to sam isto pričao sa ljudima u mojoj zgradi, da napravimo i to sad sa, recimo sa uljem. Jer imaju, mislim da Novi Sad ima te neke, kako se zove već, ti reciklažni centri koji prerađuju ovo jestivo ulje. I to su neke male cifre, ali na recimo na jednoj stambenoj jedinici imamo recimo zgradu Jezero ili ne znam ja ovdje u Pazaru, dakle to su velike zgrade, oni bi mogli dobiti neko solidno onako što bi se reklo bure koji bi oni relativno brzo napunili. To se nosi, dakle oni obezbeđuju taj transport, recikliraju ulje i zgrada dobije neki novac koji onda može kroz određeno vrijeme kada to prođe, jel, uložiti u neke korisne stvari. Pa nećemo to napraviti brzo, ali ćemo napraviti kroz ne znam ja, kroz 3 godine ćeš imati besplatno krećenje. Fenomenalno. Pa daj uradi to, evo, to, ili ne znam, onaj čep za handicap, to ja koji volim, to sve skidam te ove čepove. E, da, i imaš isto, ne znam da li znaš, udruženje za osobe sa smetnjama u razvoju, koje je u Pazaru, Tahir Taša Delić udruženje, oni skupljaju flaše. Aha. I sav novac od recikliranih flaša koje oni ponesu ide u budžet tog udruženja kojim posle služi da, ne znam, prave neke edukacije, radionice itd. Evo bravo, to bismo se trebali onda povesti sa univerziteta i oni i da napravimo nekakve bar kontejnere tako koji bi gdje se to moglo, odnosno na žičane, kako se zove već, gdje se mogu odlagati te flaše i da. To sigurno ljudi koji tu prođu popiju onih hiljadornih flašica sa vodom, jel? Moglo bi se brzo skupiti i mogli bi puno pomoći, a mi bacamo to bez veze svud gdje stignemo. Jel? Evo, to su tako mali koraci do možda nekih velikih projekata, velikih investicija nam treba mnogo toga. Jel? Kad kažem ne mnogo toga, nego nam treba prvo stručnih ljudi, trebaju nam projekti, trebaju nam planovi itd. Dakle, treba nam ta logistika koja treba da bude mnogo jaka, to je malo na dužem, kako se kaže, štapu. Ali ovo nije, ovo je može trenutno da se uradi, možemo sad, kad, mislim, kao kažem, odlučiš danas, od sutra ću stvarno drugačije. Neće mi biti teško napraviti još 2 koraka i baciti tamo gdje je kanta, a ne pored kante, evo. To definitivno. Je jednostavno. Sigurno, i to ste male. Male, budi sretan što je to mala stvar, jer će nas od 1000 koji će uraditi male stvari ispraće velika stvar. Ja, na primjer, kako mislim da se može probuditi dobro u čoveku, mislim da se može... Tako što ćeš ti da vidiš to dobro i da jednostavno osnažuješ to dobro u njemu. Mislim, naravno, isto se slažem s tobom, primjerom se može dosta toga odraditi, ali isto tako da ono, ako ja primetim sad nešto dobro kod tebe, nekako ću uvijek akcentovati to i stalno ću, na primjer, zvat tebe ako mi treba neki savjet jer smatram da daješ dobar savjet, na primjer. I onda da, to je dobra, da, to je dobra strategija. Ne da. Znam, razmišljati o tome, aha, ako sam to dobro, onda mogu i ovo i te neke stvari i onda se tako, mislim da se tako možda osnažuje to dobro u čoveku. Ja sad ne znam tačno ko je to rekao, ali to je simpatično, mislim da je u pitanju neki francuski filozof koji je rekao kad započneš konverzaciju sa nekim, odnosno kad si sa nekim u dijalogu i ne slažeš se s njim, ti ćeš prvo reći da, ti si u pravu, ali pa onda plasiraš svoju ideju. Zašto čovjeka to da, ti si u pravu, relaksira zapravo, da ne ulazi u neki gard da se brani, nego je već spustio taj gard i spreman je da te čuje. Pa vidiš, ja sam tebi prvo rekao. Bravo. Sviđa mi se. Ne, to znaš, bravo. To je iskustvo. Šalim se pa ja, da. Ali hoću reći, to su super stvari jer... To što ti kažeš, znaš zašto sam ja to sam mislio? Zbog toga što nekad ljudi u tom, kad se pozivati na dobro, sad to se ovisi ko kako shvata. Nekad ljudi nisu spremni, mislim, nikad ne znaš ko je došao sa kakvim problemom, šta mu je,
šta je njegova ono životna borba, šta je njegova muka i tako dalje. Meni je to dugo trebalo vremena da shvatim. Je. Znaš, jer na primjer, mislim i dan danas kad se tako nešto desi, ono, kad me baš ono poremeti nečiji komentar ili ne znam, nečiji postupak i to ono, budem u fazonu kako može, nego zar nije video to i to, stanem, pa možda stvarno nije video, neki očigledno, možda nosi nešto iz kuće, možda nosi nešto s posla, možda nosi, ali mi je stvarno drugo vremena trebalo to da... E da, i onda ljudi kada, bravo, to je baš taj primjer, i onda kada recimo ljudi imaju potrebu da kažu, to apsolutno dobronamerno, skrenuti ti pažnju i reći, gledaj, to baš možda, gledaj, možeš možda ovako, onda to neko shvati kao nekakvu ono, ja ne znam, ono, prisilu ili šta li već, ili da, to kao što ćeš ti meni govoriti, što ću da radim. Da. Nekad se ljudi to bune, shvati kao neki pritisak. Onda sam ja radije više odustao od toga i onda sad tako, više sam za to da me negde vide, kao evo, ja tu to radim, pa daj ti, odmah isto i ti, da ne budem previše ofanzivan, nego da nekako tiho to bude, pa da on će doći, pa će mi pitati, a šta ti to radiš, pa ću onda objasniti šta radim, pa ću ga privući da može i on. Objasnit ću koliko je dobro. To je taj profesorski način, mislim. Možda, radim možda. Radim sa mladima možda. I da. Sigurno ti otvara to neke, širiti te neke stvari. Sad, mislim, radiš na državnom univerzitetu, predaješ biologiju. Da, u Novom Pazaru. Dosta mladih je prošlo kroz ovih 12 godina. Sad, jeste. Kako vidiš na početku, kako je bilo, kako je danas? Jesu li to isti mladi? Je li ima sad nekih novih ideja kod njih, nekih novih interesovanja nego što je bilo ranije? Kako ih vidiš? Baš je teško pitanje, zato što sad pokušam da nekako brzo smislim neku generalizaciju kako bismo to mogli reći. Ono što mi prvo pada na pamet je ta, kad pričamo o mladima i o tome koliko su se promenili, zapravo mislim da, pa ne znam, možda su se i promenili, ali to je potpuno normalno što su se promenili. Bila je jedna fantastična, sad sam skoro to video baš na Facebooku, to je bila jedna super priča Umberta Eka, sjajnog italijanskog intelektualca koji je pisao pismo svome unuku i objasnio mu je zašto mora čitati knjige i kako će biti, na koncu svega će biti glup ako to bude odustao čitanje i samo zurio u svoj telefon i tako dalje, i da to ne sledi svoje drugare koji to rade i tako dalje, jer su ti mladi takvi kakvi jesu. A onda je bio super jedan komentar jednog čeka ispod koji je napisao, da, potpuno Umberto rekao u pravu, i to je i Sokrat rekao, i onda daje neki citat gde on pre ono više od 2000 godina kaže, ma mladi su potpuno bezobrazni, oni ne poštuju starije, ne poštuju starije i tako dalje. Dakle, to je neka univerzalna priča o mladima koji su generalno loši i mi smo jako dobri, a mi smo ih vaspitavali, mi smo ih stvarali tako dalje, i oni su sada loši, a mi smo nešto jako dobri i oni su se nešto promenili. Ma nisu se promenili, nego je naprosto to okruženje koje mi imamo stvara te neke, kako bih rekao, možda posljedice ili možda neke karakteristike koje nama nisu baš prihvatljive ili bismo volili da budu drugačije. Ali bi ja ipak poentirao na tome da naspram svega toga što ti vidiš, najbolje što imamo u ovoj zemlji su ti mladi, pogotovo ti mladi koji su na univerzitetu, to je dakle probrano društvo, to je posebna jedna onako ekipa, pametnih ljudi koji su tip, ja mogu da se žalim, ali mislim što bi se žaliti, ali imam li bolje? Pa nemam bolje. U Srbiji ne postoji ništa bolje nego ti ljudi koji su tu na univerzitetu. To je stvarno tako. I ja sam više za to da kažem da su hrabri, pa nije ni naše odrastanje, mislim, 90. godina bilo bez izazova, bilo je tekako bez izazova, ali bilo je, još uvijek su se držale neke stvari, kako bih rekao, počeš od države pa nadalje, koja je imala nekakve obrise nečeg normalnog. I kroz ovih 30, to je zbilje tako, i kroz ovih 30 godina tog urušavanja ti zapravo dođeš do jedne potpune kataklizme u kojoj treba da očekuješ da će mladi čovjek ostati taj neki isti koji će ići ono drito u biblioteku i ono uzimati Šekspira, a neće slušati, to su mi danas rekli, da se ne kaže jala brat, nego džala brat. To su mi isto rekli. Kako ste to rekli, jala brat? To se kaže džala brat. Ja kažem, ajme, nisam znao. Dakle, džala brat. Šta sad? I sad ja kažem, pa daj, oni su loši, zašto to ono slušaš, sam ja slušao nešto drugo. Nisu, sjajne su zbilje. Mislim, ima u njima potencijala. Tu ima jedna druga stvar gde se mora to jačiti. Recimo u Pazaru konkretno. To sam primetio. Ljudi imaju
nemaju dovoljno ideja, nisu dovoljno, ne da nemaju ideje, nego nemaju dovoljno hrabrosti da kažu ono što misle. Bravo. To je nevjerojatno nešto. Dakle, ja sa njima uporno pričam, bilo je ljudi koji su bili jako hrabri, i ja njima na kraju, ja njih na kraju pitam kako se vama čini ovo što smo mi radili? I onda oni imaju potrebe da daju nekakve komplimente. Ja kažem, gledaj, komplimenti su potpuno, vi možete meni da date komplimente, ali ja znam da sam ja mnogo bolji od toga što će mi ti mi reći. Znači, ja znam svoje te koordinatne tačke, ne možeš me hvaliti nikad koliko bi ja hvalio sebe. Nego dajte vi te pokude, pa ćemo da vidimo, jer ne možeš mi ni nagraditi više nego što ja nagradim sebe, mislim, jer znam gde mi je taj plus i gde mi je taj minus i tu se krećem i mislim, to mi je, ono, trebao bi neko baš specijalno da me, ne znam kako zna od mene samog bolje, pa da mi kaže što bolje ili gore od onoga što ja znam i što sam sebi priznao, ali volim da čujem to što je kritika, zato što će me to popraviti. I onda neko od njih kaže, jo, ovo mi je predavanje baš bilo dosadno i tako i sad ja gledam, mislim. Baš, dobro, nisam mislio baš toliko iskreno, jel? Međutim, oni su, baš volim što su tako nekad surovo iskreni i nevjerovatno koliko tačno poentiraju i znaju, mi naivno mislimo kad radimo u prosveti da ćemo i tamo gde smo fulali, da ćemo mi zapravo uspjeti da njih nešto kao prevarimo, da zamažemo tako, da smo nešto uspjeli da to zabašurimo. Međutim, oni to sve zapravo vide i kad ih ja pitam za te slabe tačke gde smo mi zapravo napravili nekakav propust, oni kaže, mogli biste da ovo, recimo, uradite drugačije, ovo biste mogli da uradite drugačije, oni to zbilja vide. I vrlo precizno targetiraju te tačke gde sam ja bio slab. I ti komentari me neverovatno jačaju. I daju mi toliko snage da ja sledeći puta kažem, aha, znam, ova mi je rekla da to moram da menjam, sad je došao taj trenutak, zato moram da menjam. Volim da ih slušam, zato što oni su ljudi koji mene slušaju, jel? Koji su od mene trebali da nešto da nauče. I ja moram da vidim šta sam zapravo uradio. Jer ako je moj posao samo da dođem i da deklamujem neprestano to, nisam ništa uradio. Dakle, moram da vidim kakav mi je taj ishod. To je vrlo važno. I u vezi sa tim, dakle, moraju da budu hrabri u tome. Da jer ih treba kažu. Dodatno motivisati. Da. I to nije samo pitanje mladih, nego generalno pitanje u manjim, mislim, opet kažem, nekoliko... A pa budimo realni do kraja. Nije više manja sredina, pa, ali nekako... Dosta je više potrebno, na primjer, ovako neki... Hoćeš ja da kažem ili ti da kažeš? Hajde ti. Ne znam što. Ne, ti to znaš ko što znam i ja. Dakle, ti kad odeš, recimo, kad dođeš u Beograd i zoveš se Nusreta... Ok. Ti, možda ti nisi imala, ali veliki broj ljudi ima malo problem sa time, sam sa sobom. Ok. I onda kaže... A joj, možda ja sad moram, recimo, kao neki, ne znam, ja Adem, da imam neka specijalna dostignuća u odnosu na jednoga Miloša. I da ja moram nešto specijalno da radim da bi zaslužio to što mi je ova država dala u odnosu na nekog drugoga. A to nije tako. Ja onda studentima uporno pričam, kad smo tako u nekim neformalnim razgovorima, da zapravo moraš biti dosledan tome što jesi. Ti imaš ista prava u ovoj državi, imaš ista prava kao i bilo ko drugi, ovo je tvoja zemlja, dakle, ovo je tvoj grad i Beograd je tvoj grad i nemoj se nikad povlačiti i misliti zbog toga što se neko baš tako zove, recimo. To je nametnuto. Pa ne, ali toga se moramo oslobađati, o tome se radi. Ja se slažem skroz sa tobom da se moramo, mislim, danas sam skroz potrešena jednom viješću koja me jutros zatekla i to, ta vijest je upravo to što ti sad pričaš. Nažalost, i opet kažem, nažalost, To je jednostavno nama bukvalno servirano, nametnuto, konstantno ponavljano i zbog toga mi imamo malo više kompleksa s te strane i malo više toga, manje vrijedimo od drugih. I to nije, ja mislim da to nije slučaj samo manjine Bošnjaka na ovdje. Ja mislim da je to slučaj možda i Crnogoraca koji žive u Srbiji, možda slučaj i Albanaca i ne znam, još nekih manjina koji ne mogu da se setim trenutno. I jer ne osjećamo se ko jedno. A to je, ja mislim, najteži mogući osjećaj. Čak, pričala si pre onim dokumentarcima koje sam gledala, kad osoba
ne osjeća da pripada ravnopravno jednom društvu i ono, isto ko što, ne znam, svako tu bi trebao da osjeti, jer Srbija je moja zemlja, jeli? Da, naravno. Pazar je moj grad. Naravno. Ja živim u Srbiji, volim da odem do Beograda, mnogo mi se sviđa Beograd. Imam tamo ljude koje volim i volim da pijem kafu sa njima tamo i ne želim da me susretne neka neprijatnost, a strepim. E, znači, bravo. Evo, to je to. Strepim. I sad, evo, ja dodatno strepim jer ja pokazujem ko sam. Znaš, Znam, da. Naprimjer, sad neko koje možda muškarci, eto, ne pokazuju kosu, jeli? Ne pokazuju, ti kad vidiš nekog muškarca, ne znaš da li je on Bošnjak ili Srbin ili ne znam šta. Ali ja pokazujem ko sam i onda u malom mozgu negde strepim. Naravno, ne bi mi bilo strah, jer znam ko sam i šta sam i gde sam i šta volim, šta ne volim i to. Ali opet, čemu? To recimo, to se najbolje vidi po komentarima na društvenim mrežama koje su postale baš onako moćno oružje. Ja mislim, nažalost, pre za respirivanje nekakve mržnje nego za bilo šta, vrlo ima i kvalitetno, da ne mračim previše. Ali puno toga lošeg vidiš. Jedna stvar je dobra iz svega toga. Samo jedna što se tiče ovoga. Recimo, ti kad imaš to, kad vidiš, recimo, ja to često vidim, ako se nešto dešava u društvu loše, pa će to tako oceniti neko ko se zove ispravno i doći će neko ko se zove čudno, a onda ovaj ko se zove nazovi čudno, on valjda bi trebao da pita nekoga za dozvolu i da kaže, izvini, da li ja mogu da kažem ja šta mislim u ovoj zemlji pošto sam ovde rođen i ovde živim ili imam neka specijalna, jer ako to, kako bi ti rekao, ako dozvoliš sebi da komentarišeš nešto što se tiče bilo čega u društvu, neko će te poslati u Tursku, budimo realni. Jel da? Da. Ako te ne pošalja ovako autobusom ili avionom, poslaćete riječima. Da, pa naravno, da. To svakako. I mislim, to i ja doživim i svako doživim. Uvijek mi je žao ovih mladih koji se bave sportom, sportisti, koji doživljavaju neprijatnosti na terenima. Da, to smo videli sve, to smo sve videli. I stvarno mi je žao ti isto, ali što mislim da je dobro iz svega toga, jer ono uvijek treba traži dobro, jeli? Što smo jači od drugih na kraju, gde god da odemo. Ja, na primjer, videla sam da su naši mladi, pošto sam studirala u Turskoj, naši mladi koji studiraju u Turskoj, koji su ovih prostora i tamo su mnogo snalažljiviji, mnogo su samostalniji, mnogo su nekako spremniji na sve izazove koje im dođu tu u tom nekom trenutku, znaš, od mladih koji žive u Turskoj, znaš, i onda ti tu vidiš, aha, znači, mene je sve ovo kalilo onamo gde sam rođen, mislim, na žalost, ali... Ima tu jedan drugi isto moment, što ljudi kada dođu iz nekog drugog mesta, pa studiraju u nekom drugom gradu, suštinski su više motivisani da se bore od dece koje su tu rođena. Dakle, ti si tu nešto, ti su došao, tebi nema onoga, znaš, dođeš kući pa mama spremila ovo pa ne znaš šta, nego ti moraš da se boriš, da rasporediš mnogo bolje svoje vreme ako hoćeš da postigneš iste rezultate kao neko ko već ima oprano skuvano i sve ostalo, jel? I puno je teži taj put, ljudi se, zato se zbog tog težeg puta se ljudi mnogo bolje organizuju i često završe fakultete i pre i sa vrlo visokim prosekom i tako, pogotovo su, ja mislim, ovde medicinari su dominantni, u Beogradu, bar ih ja najviše znam, ne znam, ima ih baš puno i to su kvalitetni ljudi, pametni ljudi i puno njih se zaista izborilo, to ja na tome zbilja insistiram, oni mi se nekad i jave pa me pitaju, joj, šta je ovo, šta ono, pa kažem, pa to ti moraš, dakle, moraš biti slobodan i moraš biti svoj, jel, ustuknuće, jer to su ljudi koji te na taj način provociraju najobičnije kukavice. Dakle, ima mnogo više onih dobrih ljudi koji će te prihvatiti, koji će pokušati, koji su civilizovani, koji će pokušati iz tog bogatstva što si tu došao da kažu, pa dobro, pa Bogu hvala na, ne znam ni ja sad, ono, na Harisu, jer ću od njega naučiti nešto o islamu, naučit ću nešto, pa ko su Bošnjaci, naučit ću, pa gde je taj grad, jel? Pa kako se tu... Šta je to specifično, šta je to dobro, šta sam tu video, šta sam novo naučio. Hoću biti neki intelektualac i hoću znati o drugim kulturama i o drugim narodima koji žive ovde sa mnom, koji vole ovu zemlju isto kao i većina. Ja sam apsolutno to ubeđen. Ja nemam nameru nikome dokazivati koliko ja volim ovu zemlju. Dakle, i da li ja volim tako. Ja ne bi, po profesiji nisam nikakav rodoljub, domoljub, što god. Dakle, to mi je potpuno bezvezna ta stvar, niti mislim da iko mora da dokazuje
da li voli ili ne voli. Dakle, svi smo mi ovdje rođeni, evo, ti sad sve vremena meni to pitaš, kako ću ja uraditi, kako ću ja popraviti stanje u Novom Pazaru. Pa, Novi Pazar nije na Marsu, jel? Nego u toj državi Srbiji, koju ti hoćeš da bude bolje. Ali bi nekom trebalo da dokazuješ valjda još da li si ti lojalna ili nisi lojalna. Ma nema nikom ništa dokazivati. Dakle, mi smo ovdje, svi koji smo rođeni ovdje, imamo jednaka prava, na tome moramo insistirati i moramo insistirati na tome da ne uzmičemo onima koji nam ta prava negiraju. Kad kažem, to su, dakle, to zbilja jeste, ja verujem da to jeste zaista ta neka manjina, većina ljudi je potpuno normalna, voli druge ljudi, prihvata druge drugačije ljude, no moramo i manjini, toj manjini takvoj stati na put i prestati da uzmičemo. Ali to su oni, što smo pričali o njima, oni bučni. I zbog tih bučnih koje smo pominjali na početku, koji konstantno prave jaz među kulturama u ovoj državi, zbog njih se mi ne poznajemo. Da, zbog da. Njih dosta ljudi koji dolaze u Novi Pazar, prije nego što dođu u Novi Pazar, čula sam to od dosta ljudi, ok, a kako je stanje? Je li sve u redu? Je li mi možemo da dođemo otkrivene? Na primjer, bilo je tih pitanja. Naš, mislim, skroz ono, jel može da se izađe u kafiće i to, imate li, mislim, te neke stvari koje, a to je zbog tih bučnih. Jeste, jeste. I onda, kad odeš među normalne ljude, oni se ustručavaju, se te pitaju neka osnovna pitanja i onda ono, bukvalno kažem, ok, pitajte. Znaš, pitajte, evo, nije frka, ono, da. Hajde da razgovaramo o tome, kupam li se s meramom, lupam, znaš, bilo je i ti pitanja i to. Hajde stvarno da napravimo jedno otvoreno veče, da pitamo sve neke normalne i opuštene stvari, jer upoznat drugu kulturu, baš ono što smo prije rekli, je samo prihvatanje i proširivanje tebe. Nevjerovatno bogatstvo, da. To je to. I to, ma evo kažem, na to bi mi stvarno trebalo, ali vrlo je važno da prestanemo da se lažemo. Da je sve super, pa da je sve okej. Okay. Jer ja sam ovdje često šalim kad pričam tako po gradu, pa sretne ljude, pa onda kažeš mi, a onda ja volim da to pričam kao neku floskulu. Da, ovdje mi svi idealno na mjestu. Mislim, pa nije idealno, jer dok god se budemo to potirali, mislim, sve to gurali po tepih da je sve idealno, mi zapravo ne rešavamo ništa. Da budemo realni, uopšte nije loše, dobro je. Ali može biti mnogo bolje, može biti mnogo iskrenije i ta iskrenost koja će možda boleti u nekom trenutku će roditi jednu veću povezanost, jednu veću ljubav, jedno veće razumevanje od ovoga gdje se mi sad tako gledamo pa kao aha, sve u redu, a zapravo puno toga nije u redu. Dakle, trebamo biti iskreni i govoriti o tome i rješavati probleme, direktno rješavati probleme, a ta stvar da ti neko kaže pa da, mi ovdje svi super složno živimo i tako, mislim, pa okej. Okay. Mislim, može i tako, ako vam je, što bi rekli, ako vam je dobro, onda ništa. Onda ništa, da. Ali to neće, to vam je, to nije samo to na tom nivou, nego to u svakom tom nivou. Dakle, na nivou prijateljstva, na nivou ljubavi, na svakom mogućoj toj relaciji koju čovjek ima, srećeš se sa istim problemom. Bravo, bravo, da. To je to. Nećeš nastaviti sa nekim da se družiš ukoliko nisi rašistio i rekao ono što te boli, rekao, gledaj, tu si me povredio. Da, meni je uvijek bilo fascinantno kad, na primjer, ono, čujem razgovor dvije osobe, dvije drugarice, na primjer, i sad ova priča njoj o problemima u braku, kako njoj suprug to, ne znam šta, ili obrnuto, ono, mada muškarci manje pričaju tim stvarima, ali eto, hajde. Da. I onda samo mi bude pitao, okej, što ne pričaš s njim? Ne pričaš sa svojim suprugom otvoreno o tome, smeta mi to, ono, jel tebi nešto smeta kod mene? Možda ja ne vidim to, ono, znaš, hajde otvoreno pričamo. Ti si odabrala ili odabrao tu osobu da do kraja života budeš sa njom, da dijeliš sve na svijetu, da. A frka ti je da otvoreno popričaš, evo, znaš. Da. Ja sam čak primetio, recimo, to mi je isto, sad se to promenilo, ali recimo studenti, to se često dešavalo, da kad imamo nekakav nesporazum, jer ja nekad imam te reakcije, vrlo retko, ali nekad sam, pogotovo ranije sam nekako sebi dozvoljavao da me neke stvari iznerviraju, onda ja tako ono, krenem da divljam i to. I, to sam ja ovih dana, dobro. Da, ali onda studenti valjda misle, ako je ovaj lud, da bar ja da ne ispaštam ogro. I onda oni dođu prvi da se izvine i da kažu ono, izvinite, ja sam tu, ja bi da se izvinim, ja sam pogrešio, bla, bla, bla. I onda ja, naravno, pošto meni to prođe, ja kažem, dobro, stvarno, oprosti, ja sam pogrešio. On kaže, ne, treba da bi meni da se izvinite. Kažem, ja onda tek poludim. On kaže, kako ne treba? Dakle, treba, jel? Dakle, da ja nisam postupio tako, ja te ne bi izazvao dalje.
ti ne dolaziš kod mene da se izvinjavaš kao neko koje, od koga ja očekujem da se on ponižava, da kleči, da moli i slično. Ne, ti dolaziš najdostojanstvenije moguće jer si čovjek i rekao si oprosti, ja sam pogrešio, jel? Ja te kao takvog dostojanstvenog doživljam i ja se poklonim tebi i kažem oprosti, ja sam pogrešio, ja sam tebe izazvao, da sam ja drugačije reagovao, a bilo bi drugačije. Pa onda često kažem, gledaj, ti imaš 20 godina, ti možda budeš i takav. A nedopustivo što sam ja ovako mator, tako glup, jel? Pa zbilja je. A ne, dakle, stvarno, kad se čovjek stavi šta sam ja radio s 20 godina. Jer njemu je, njemu je dominantna ta, on mora biti buntovnik, on mora biti taj koji menja. Pa ko će menjati ako neće studenti menjati mnoge stvari, jel? Pa mislim, sigurno, ja mogu da pomognem, ali mislim, ali nisam ja taj prvi. Nego su oni ti koji će stvarati neko to bolje društvo. I onda što bi ja njemu kočio tu njegovu, kako bismo rekli, snagu koju ima da hoće, na kraju kraja i meni da kaže tu si pogrešio, neću da ti čutim. Pa bravo. Jel? Ja to, mislim, možda tad ono, budem ljuta, ali to me vrlo kratko drži i onda sam baš ponosan na te ljude koji su mi se usprotivili tada i koji su rekli, e pa neću tako, mislim, ko si ti da me tlačiš za bilo šta? Ne, ba evo baš neću, evo kazni me. Jel? I to je super stvar. To, kako da kažem, ne možda, da me ne shvatite pogrešno, znači ne ono sad biti neki, ono, terati neki prkos bez ikakvog razloga, ali nekad zbilja dođe neka tačka gdje neko pretera i ne smiješ ga pustiti dalje. Znači mora postojati neka granica dokle si kao čovjek spreman da trpiš, ajde dalje imaš ono vertikalu od kičme. Ma stvarno, mislim, i dobro je kad studenti mogu da imaju tu vrstu primjera. Da. Znaš, jer to njih osnažuje zapravo i to njih možda tera sutra da kažu, e stvarno, čovjek je u pravu, treba da bude oslobođen tih kompleksa i tog osjećaja niže vrednosti. Koliko god, bile su tu dvije mlade, super cure, Aida i Martina, ne znam da znaš, Liliputanke, da. I one su na svom Instagram profilu imale foru kao 100 odbijanja. Aha. Znaš, čovjeku je mnogo teško da bude odbijen. I da ne znam, bude odbijen za neki posao, za neki projekat, za neki, ne znam, fakultet, za ne znam šta. I one su skontale to da je to njima mnogo teško i htjeli su poradi na tome. Pa šta ako sam odbijena? Znaš. Bravo. Pa šta? Bravo. Pa šta ako meni neko nameće da ja treba da se osjećam niže, manje vrijednim i to? Pa šta? Znam li ja svoju vrijednost? Znam. Teram dalje. Znaš. Tako. I to je stvarno, ono, poslale su brdo mailova na milion nekih edukacija i to. I upalilo. Neke su, na nekim su prihvaćene, pa neki su i odbili. Naravno. Ok, idemo tako, dalje. Da, to tako treba posmatrati stvari. Prvo, evo to kažem, dakle, kad prihvatiš da je potpuno normalno reći oprosti, izvini, žao mi je, molim te, i hvala ti, tako jednostavne te reči, to mora da bude deo nekog svakodnevnog vokabulara. To su reči koje baš leče, koje otvaraju tako vrata, koja ruše te zidove nerazumevanja, mržnje, svega i svačega. To su baš snažne reči. Da, koje obuzdavaju. I moraš shvatiti da u onom trenutku kada si taj koji došao prvi pa rekao oprosti, da si tada najveći zapravo. Dakle, nisi tad se nisi ponizio, zapravo si tad zaista najveći u svome dostojanstvu, u svojoj ljudskosti, u onom najboljem što jesi. Kad si ispoznao, si pogrešio, rekao, oprosti mi što sam pogrešio. Jel? To je sjajna stvar. Dakle, tad si baš onako čovjek. To je zadivljujuća stvar. Sigurno. I to, vidiš, evo, baš na pravi način. Znači, dakle, god da si došao, i gledaj, sad to čovjek nije, ja to razmišljam sad jednim stvari. Pitali su me neki ljudi koji su došli iz Pazara, recimo u Beogradu, i kažu, a da li sam ja Beograđanin sada? Ja kažem, pa naravno da jesi. A sad zašto jesi? Kažem, zašto? Kažem, zato što ja, svako ko dođe u Beograd da studira i tako dalje, ja ga odmah prihvatim za svoga, jer ja volim da ovdje budu ljudi koji su pametni, dobri, vredni i tako dalje. I nisam blesav da kažem, ma ne, ti si tamo neki, ne znam, ja odak. Ne, naprotiv, ja baš volim da ti budeš Beograđanin, jer si pametan čovjek koji je ovdje došao i volio bi da budeš tu. I želim da jačam svoje društvo i naravno ću te prihvatiti kao svoga.
Šta mene briga gdje je ko rođen? Mislim, pa evo, zar bi meni neko trebao sad da kaže da meni odredi odakle sam ja? Pa ja kažem odakle sam prema onome kako se ja osjećam odakle sam. Dakle, ti možeš, mislim, dozvoljavam ljudima da rade što god hoće. Mislim, ja valjda najbolje znam kako se ja osjećam. Jel? A što će drugi misliti, imaju slobodu da misle, to ja nikom ne branim. Dakle, slobodno možeš imati stav koji god hoćeš. Ja nešto nisam baš, kako bih rekao, nisam baš nešto da previše tome dajem važnosti šta će drugi reći, nego se vodim nekim drugim stvarima. Izabrao sam, čini mi se, te neke puteve koje sam ja procijenio za dobre i za uzore koje sam uzeo za dobre. Ne možda ni prave uzore, nego više to kao eto, nekakve primere koje sam vidio, pa kažem, aha, vidi, može tako. A dobro, jesi imao uzore, na primjer? Nekad nekog čiji su te baš ono primjeri? Jesam imao i uzore, međutim, ja... Kad kažem uzor, stvarno ne mislim idol, nego stvarno mislim uzor poput učitelj. Znaš, učitelj u smislu ono, e, baš te naučio nekim super stvarima koje ti služe u životu. Pa bilo ih je stvarno baš puno. Jel? Da. To su bili divni ljudi. Ja sam moje prostore stvarno voleo. Naravno, neki su mi bili draži, neki sam bio ravnodušan, ali jedan dobar deo, sad kad razmislim, je bio stvarno divan. Bio nekako baš tako posvećen tome da izvuče najbolje. Imam sada, kad se me to pitala, meni su jedno četvero, petero njih prošli kroz glavu. Koje bi mi me rekao? A ja sam recimo ovdje, kada sam došao, ja sam došao kao asistent, dakle još uvijek nisam doktorirao, ja sam ovdje upoznao Izeta Eminovića, profesora Eminovića, koji je inače sada živi u Sarajevu, koji je iz Sjenice, koji je jedan vanredno dobar čovjek. Dakle, neko ko mi je, sa kim sam ja počeo da radim, ja nisam radio u nastavi, da će mi je bio, dajmo reći, tako i mentor na neki način, dakle u tom poslu da mi pomogne oko svega. I tu sam nailazio na stalnu podršku. Koliko je to važno? Znači, što god sam ja uradio, on je to tako, ja to uradim, pa onda ja, kad sam ja vidio da on to mene tako hvali, onda ja krenem, mislim da ovo baš nije dobro. Onda ja pokušam sebi da nađem mane, ne bi li on potvrdio da sam... Međutim, ne, on je uvijek gledao tu, evo ga, primjer, da? Dakle, gledao je tu liniju koja je dobra i on kaže, bravo, vidiš kako si ovo uradio, kako je ovo dobro i tako dalje. I puno savjeta. A van prosvete? Van prosvete, da. I van prosvete, sada ako me pitaš baš za ime, evo mogu da razmislim pa ću ti se setiti do kraja ovog razgovora da ti kažem možda ko bi mi bio baš ono idol. Uglavnom idoli nisu političari, to je sigurno. Tu ih nisam tražio. Zbilja nisam. Ja, ne sumnjam. Da, jer ja mislim da tu mi moramo biti, ne da su to, da ja imam neko, sad kako bih rekao, to su ljudi koji svi mi. No prema njima trebamo biti posebno kritični. I moramo da menjamo taj narativ koji je u društvu prisutan, gdje ti zapravo ideš njega moliti da ti da posao, a stvar je obrnuta, on dobije od mene posao kad odem da glasam. I dakle, mi njima dajemo posao, ako su odradili ono što su zacrtali. Mi smo danas došli u ovoj potpunoj devastaciji demokratskog sistema i svega do situacije da niko živi više, niti piše taj predizborni program, jer oni znaju ljudi da džabe štampaju, evo seku šume, jel? A niko neće to čitati. Jer više niko niti ne ide po nekom programu pa kaže evo ovo si ostvario, ovo nisi ostvario. Kad ja vidim recimo neke političke partije koje imaju tako izaći sa nekim programom i to bude više smešno, ja kažem da li iko sluša šta si ti tu sve dobro ga napisao. Nezavisno od toga koliko je realno će se ostvariti, ali nekakav si plan stavio. Ali mi smo došli do te tačke da nama zapravo ni to više nije bitno. Mi nemamo, nama su urušeni doslovno minimalni demokratski kapaciteti da bismo mi mogli da živimo kao jedno normalno društvo. To je činjenica da je tako. I sa te pozicije je jako teško, evo, to sve što si me pitala, sad bi ja iz te pozicije ovoga užasa u kome živimo trebao da kažem moji studenti su loši, mogu biti bolji, ovo je, mislim, hvalim što su tu. Evo, hvala što su tu. Mislim, zahvalan sam što ima ljudi koje još zanima nauka, koji su spremni da rade, da. Koji su spremni da uče. Često to njima kažem, to je jako bitna poruka, a mislim da možda ovako, to je kad me tako nešto pitaju, pa onda pričam, ja kažem često, sve što sam rekao, ništa ne veruju. Sve proveravaj. Sve što sam rekao, u sve sumnje. Nemoj da ti budem ja taj koji, to je on rekao, pa je zato to tako. Nikada. Znači, ja rekao, a ti proveravaš da li sam u pravu. Možeš mi reći gdje si našao te izvore, gdje si me našao. Ja bih volio da mi neko kaže, evo, našao sam te da nisi u pravu. To je mnogo važno, da imaš tu slobodu da kažeš ne, nisam neka
da ne kažem, jel, koja pristaje na sve što joj se servira. Nego sam pametan čovjek koji ima mozak i koji hoće da misli i neću da pristanem na manipulacije i neću da pristanem na ponižavanja i na degradaciju. Dakle, imam sva prava, imam sve sposobnosti koje imam da ponudim ovom društvu i želim da te stvari plasiram i želim da to bude, kako bismo rekli, na adekvatan način prihvaćeno. Jel? I to moramo, te kapacitete koje mladi ljudi imaju, to moramo jačati jako, moramo ih podupirati na sve moguće načine, to je zaista naš zadatak, jer takav, ne, sad pazi, to je ona posljedna crtica nacionalne verske pripadnosti, ali veruj mi, to kad dođu ljudi koji su i većina iz manjeg grada, on kad dođe u veći grad, on je u problemu da li je pogodio svaki padež, da li je pogodio naglasak, da li se obrukao tamo da je ušao pogrešan bus, da li je, mislim, hoću reći, to su nametnute neke stvari koje su... Ja sam danas u svom gradu pogrešila skroz jedan padež kad sam ušla da pitam nešto, tako da svima, pazi, to se svima desi. Ali evo, daj se oslobodi toga. To je to. Budi svoj, samo vozi i prihvati to. Znači, plasiraj to što ti jesi. Ljudi će zavoleti kad te vide tako kako jesi, poželjet će da dođu, da to vide, da te upoznaju i tako. Znači, budi taj autentičan i to je super, da. Ne daj se samo da uzmakneš tome i da uzmičeš i da kažeš moram da se sklonim. Ne moraš nigde da se sklanjaš, samo budi tu i... Ali na tome stvarno treba raditi. Mislim, to je stvarno proces. Gde ti, mnogo je teško sad mislim, u periodu tog kad si srednja škola imaš skroz neko ludilo od toga ono koji put biraš bukvalno. Ja se sećam, eto, meni je sa 15-16 ono bilo to nekako ono, nisam ja u tom trenutku vidjela kao nešto presudno, ali stvarno mi je presudno. U tom trenutku je krenula da krenuo moj život ide skroz drugačijom linijom zbog toga što sam ja izabrala drugačiji put, znaš. Da. I onda posle kad biraš, onda treba da radiš na sebi, da čuješ da, i često sećam se, mislim, možda 17-18 godina, kad mi je neko pričao o tome kako ono, treba čut više ti sa provjeravati, ono, šta ima, pa ja ću to sam, ono, znaš, često ne možeš sam i meni je trebalo vremena da shvatim da ne možeš sam, da stvarno ti treba prijatelj, onaj ko će da ti kaže gde grešiš, da. Šta radiš, kako radiš, znaš. Vrlo važna stvar. To je to, znaš, i onda kad to, to savladat protiv svog ega je stvarno teško i to sigurno su godine rade na tome. Kako ne? Znaš. Kako i onda ne? Posle savladat tu negativnu energiju kad vidiš nešto što je skroz suprotno onome o čemu ti misliš, kako ti vidiš, savladat to pa prihvatit to što je suprotno tvom pogledu, znaš. E, ali, tu su potrebne godine. Jesu, ali znaš, to je taj neki valjda stalni rad koji čovjek ima na sebi, dakle sam sa sobom, a onda taj rad sa drugima, pa ako hoćemo na koncu svega ono i sa Bogom, jel? Dakle razgovore koje obavljaš na razne načine, koji su vrlo, vrlo važni, zato što ti, pored toga što će ti neko reći, ti to moraš zbilja i sam imati tu introspekciju, raditi neko, to mi se svidjelo puno, to je rekao Zulfikar Džumhur, on je, znaš ko je to bio? Zuko Džumhur je bio, mislim, tako jedan bon vivant, mislim, bio ono putopisac, on je radio ona Hodoljublja još za vreme televizije Beograd i družio se sa Ivom Andrićema. Ali pazi, on nikada nije to, znaš, on je bio njegov tako baš dobar prijatelj. Ivo Andrić je jedan njemu napisao valjda predgovor za knjigu. Ali jedan skroman čovjek koji nikada nije poželao ništa što je tuđe pa ni Ivino, ne? Nego je ostao baš svoj. I onda imao kad su ga pitali, to imaš način internetu, ali to je stvarno fantastična stvar, to volim da sad pomenemo. Onda su njega pitali, došli su novinari pa su ga pitali, pa dobro, mi smo čuli da ste vi jako dobar čovjek. On kaže, ne, kao gdje ste to vi čuli? Pa kao nama su pričali da ste vi jako dobri. Ja nisam uopšte dobar, ja sam jako zavidan, nervira me to i to, ja mrzim to i to, ja, i tako on sve o sebi loše i veli na kraju, ja sam samo pametan, znači postoji pametan i glup. Dakle, ovaj pametan će non stop biskati, to on kaže, po sebi i bištiti te lošosti koje je negdje akumulirao u susretima sa ljudima, događajima, ne znam ni ja. Dakle, tražiti svakoga dana u sebi gdje sam to pogrešio, daj da to ono eliminišem, pametan će to raditi, a glup će pustiti da ti taj korov raste.
I zbilja je bio u pravu. To mi je fantastična stvar. Ne, ja sam dobar, ja sam loš. Ma ne, ja sam samo pametan čovječ i kao pametan, pa naravno ću htjeti biti dobar. Fakti, i onda ću stalno iz sebe čistiti to loše, ne bili postao bolji, ne bili drugima bio, kako bih rekao, i za druge bolji, za sebe bolji, za to društvo bolji. Ne bili bio na koncu svega i srećniji što sam takav, jel? Pa to je baš pravi pravstvo. Mirnije zaspeš. Pa kako ne? I tako ostaje, evo, mi smo, pas da ne bude, ali njega sam se evo osjetio, baš mi je taj fini primjer, čovjek je, on je bio čak, njegov otac je bio imam u Beogradu, a on je baš nešto, rekli bismo, to je ono komunističko vrijeme, on nešto nije bio, baš, kako bismo, nije bio naklonjen religije, ali je bio jako duhovan, jer je porastao u toj porodici koja je očigledno gajila te sve stvari i on je hteo, ne hteo, iako on se nije sješao, ali pokupio je baš ono najbolje, kako bih rekao. Možda je tamo bežao sa nekih časova veronauke, ali one bitne stvari je pokupio zbilja. Imaju to u sebi, tu dobrotu koja je ključ svega, koju je on delio prema drugima. I ali rekao je jednu stvarno veliku istinu. Mislim. Jeste. A ja kad sam, na primjer, u tom nekom periodu, sad ne mogu da setim možda druga fakulteta ili tako nešto, kad sam skontala da sam izuzetno ljubomorna, posesivna, znaš, sve te neke, da imam te malo zavisti, da ono mislim neke stvari, meni je to bilo ludilo, znaš, otkud ja takva, ono, znaš, i stvarno mi je bio to šok, da. Dok nisam zapravo skontala to što Zuko govori, znaš, ono, aha, hajde sklanjam. Čisti, da. Da. Znaš, kad sam sad na početku ovo rekao, one referentne tačke, gdje si ti zapravo najgori i gdje si ti najbolji, To je ultra važna stvar. Ja studentima često kažem kad pričamo o nekakvim temama za koje bi neko rekao da je tabu, ali ja nešto ne znam šta bi bio tabu. Jer ako postaviš sve na pravim osnovama, ništa nije tabu. Dakle, o svemu možemo pričati, pa na univerzitetu je, ako je nešto imperativno, onda je to pričati o svemu. Samo ne banalizirati stvari, nego govoriti zaista sa te neke, sa nekog tog stajališta koji je pristojan i normalan. Između ostalog smo pričali, ja njima kad govorim o tome, dakle tačka A, tačka B, šta su te referentne tačke, biti, kako se što kaže, ono, biti, gdje sam ja najgori i gdje sam ja najbolji, kad imamo problem da prihvatimo recimo drugoga, koji je u nekom smislu različit, i onda ti kažeš, pa vidiš, pa rado bi ga nešto ja malo ono i ogovarao i tako ovaj, jer ja, znaš ono, ljudi kažu, ja nevjerovatno dobro čitam druge ljude, a čitaš li sebe, ono, kako stojiš sa sobom? Dakle, možda prvo da kreniš od sebe, da čitaš... A to ljudi, pa je. To je stvarno često, da? Da, ja to super čitam, ja druge ljude znam. Pa znaš li sebe? Dakle, prvo kreni od sebe, ima tu puno posla, i kreni od sebe da tražiš te stvari i naći ćeš izbilja, dakle, naći ćeš te stvari koje nisu, ovaj, koje nisu dobre. I kad odeš doma, ti staneš ispred gleda i kažeš sebi, priznaš kad nema nikoga, siguran si da nima nikoga, ona, da nikoga, da si sam, i kažeš, ja sam to i to, ja sam uradio to i to. Ja, znači, mi svako od nas imate neke takve kolektori nekih ružnih stvari, nekih ružnih događaja, nekih ružnih osobina, svako od nas to ima. Ako možeš sebi da ih priznaš i veliš sebi, ma evo, ja sam sposoban da budem i nekakva gadurija potpuna, bezrazložna, onda će jednog dana kada sretnem takvoga, da kažem, a ne, gledaj, a mislim sad, pa lako mi je suditi tebi. Ali znaš, ja sam pao gdje si i ti pao. Pa otkud mi sada pravo da ti sudim, nego daj, evo ti ruka, daj da ti pomogne da ustaneš, jel da? To je to. Dakle, mnogo ćemo lakše doći do toga pomoći drugima, onda kada pristanemo da smo na to da smo i sami različiti u mnogim aspektima našeg življenja. Jer mi nismo samo, evo, ono kao sad ja radim u univerzitetu ili sam biolog ili sam ovo ili sam ono, dakle što god da jesam, ja sam mozaik svega i svačega, jel? Mogao si biti ubica. Pa mogao si možda, pa mogao sam da su me više maltretirali, vjerovatno bi bio neki solidni ubica. Ne, mogao si. Šalim se. Mislim, mogao... Svakakve uloge su tu. Onaj, jesu, mogu si... Tu su nam i čovjek bira, svakog dana biramo. Ima jedna super stvar koja... Možda si ubit? Da, možda sam na kraju... Možda sam nešto si mi čudno prihvatio ovo. Da sam sam u crnom, to mi je nekako sad postalo tako. Ali što ću reći, jedna super stvar koja sam negdje video, dve su zapravo. Ja to volim da kažem studentima. Dakle, nisi rođen kao pogodak, nego si rođen kao šansa. Dakle, ti si neka mogućnost, da ćeš biti pogodak, od tebe najviše zavisi. Ja kažem, ajde forca, idemo.
I onda druga stvar kaže, nismo tu da dimimo, nego da gorimo. I onda oni kad kaže, jao, vi ste dosadni, stavili ste, sam dali neka pitanja, mi imamo puno toga posla, tako nešto, sve sam pred, ono, što mrzimo vaše pitanja koje idu, šta ti misliš o tome i tako, to mi ono kao, kako si dosadan. Šta onda, da mislim? To, postavi hipotezu, da li mora to baš postavi hipotezu i tako. Ja znam da to njih jako nervira, ali meni su ta pitanja najdraža. Zašto znam da sam ga tu natjer, da mora da smisli nešto što je samo njegovo, makar bilo potpuno neostvarivo, je tu uvijek da imam poene, jer to smislio si neka ne može nikako da se uredi, ja ti onda još objasnim zašto ne može, ali bravo, bravo, bravo što si mislio i to smislio to. I nemoj da dimiš, nego gori, dakle gori kroz život i postani pogodak od šanse koja si, kako si rođen, jel? I to su bitne stvari, to su strašno bitne stvari. Dakle, svako od nas ima te potencijale koje može da ostvari. Koliko god su nam te životne karte na početku date, tako možda nisu izmešane baš najbolje, jel? Pa ne miriše svaka partija baš na neku pobedu. Od tebe ipak nekako zavisi kako ćeš ih posložiti, jel? Apsolutno. Dakle, daj se potrudi da nešto... A nešto kažeš stvarno, kad prihvati čovjek da je mogao biti taj neko ko je na ulici ili taj neko ko je onda stvarno treba da se zapita da li će osuditi toga što vidi i što sreće. Imali smo, ja mislim da sam spominjala, više ne znam šta sam pričala u tim nekim prethodnim emisijama, ali imamo jednog prijatelja koji radi u centru za odvikavanje od heroina i ostalih droga koji je u Sarajevu, i njegov princip rada je sljedeći. On izađe na ulicu i kad vidi narkomana, on mu priđe. Aha. I kaže mu, jel hoće da ti pomognem. I onda on ga pita kako, šta. Imamo jednu instituciju, ja sam se tamo izliječio, ako želiš, možeš ti da pođeš sa mnom. Što on to radi? A on kaže što radi. Kaže, onaj koji je bukvalno okružen greškama i koji je sam u tome, koji vidi da je on ta greška, on nikad neće otići da traži pomoć. Da. A ti, ako ćeš da kažeš, pazi ove greške koja hoda, makni ovo propast društva, ovome nema lijeka, on će i dalje nastaviti da bude u tome. Ali, ako kažeš, stani, ja u tebi vidim šansu. Bravo. Možeš da se izliječiš. Bravo. Ti možeš da kreneš drugim. Evo, ja sam ti primjer. Znači. Bravo, bravo. I to mi je ono, i on je dao taj primjer zapravo curi koja se posvadila svojim suprugom. Kaže, ok, ti si bila u pravu. Hajde, kažemo, bila si u pravu. Ali zar, kad si već u pravu, zar očekuješ da tebi on dođe i kaže ti, u pravu si. Pa, ako si u pravu, hajde ti onda započni razgovor. Tako je, tako je. Ako si u dobru, hajde ti onda kreni da ga širiš. Da, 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 bravo, bravo. Znaš, što očekuješ da to dobro postoji. I to je to. Bravo, da. Znaš, i onda to mi je stvarno to što si rekao, ono, znaš, ako spoznam da sam ja bila ljubomorna, kako mogu da osudim osobu koja je ljubomorna? Pa nemoj, zato što, mislim, ne ti, nego bilo ko. Dakle, to je činjenica da smo mi, i za ono što drugima nismo rekli, mi sami sa sobom znamo da nismo, mislim, ja uvijek se šalim, ja kažem, ono, ja zaista nisam ono kandidat ni za kakvog sveca, dakle, neću biti nikakvi angelus i to, dakle, fakat neću. Jesno bi bilo lijepo da bi neko naslika. Bilo bi, šta, mislim, pa pazi, ono, da malo visi. Možda nađem nekoga da mi nasada krila, ali svakako da, neću biti taj. Dakle, loš sam, jel? Što kaže Zuko Džumkur. Dakle, loš sam, svakako sam loš, trudim se da budem bolji. I zbog toga što ja znam koliko sam ja loš, ja ne mogu da osudim drugog, ja kažem, ti si loš, jer meni je najlakše. Jedan mi mali student je jedan jako pametni, on je, nešto mi je komentarisao, i baš smo to nešto pričali. Imao jedna ta izreka od Pier Paola Pazolinija koji kaže, šta je moralista, je osoba koja ispravlja moral drugih, a moralni čovjek samo svoj. A on kaže, pa nemoj, može jedno i drugo. Ja kažem, pa gledaj, može jedno i drugo. Ja bih najviše volio da kažem, ovaj Haris je baš ono loš, idem da spavam i bit će mi super. Jer ako počnem sobom da se bavim, dragi Bože, neće biti spavanje. Jer sam ja mnogo gori Harisa od tebe. Ne zašto to stvarno tako, nego što sebe bolje znam. Pa znam gdje sam sve loš, tebe mogu površinski da, mislim, ne, sjajan je, ali hoću reći, mogu površinski da kažem, a možda ti to nije baš, jel? Ali sebe znam u dušu, jel? Pa mogu da navodim do preko sutra. To je to. A lakše mi je za drugoga. To je to. I ti iskreni razgovori sa sobom su mnogo važni. Da, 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 bravo, bravo. Mnogo važni. To stvarno čoveka... To zapravo, to smo skoro pričali, baš sa prijateljima, u smislu,
kad sedneš da razgovaraš sam sobom, razgovaraj ko da, da je preko puta tebe prijatelj. Da, znaš, bravo. I onda je otvoreno. Pa je onda jedna moja prijateljica rekla, pošto je ona psiholog po profesiji, došla kući sva ljuta, došla iz škole, sinjo ima, ne znam, 2-3 keca i ono, jedva čeka da on uđe na vrata, da mu kaže kako možeš, ono, zar ne učimo svaki dan, zar... I sinjo je ulazi i kaže, e mama, sad se ponašaj prema meni, molim te, kao prema klijentu. Da vidimo. Da. Gde a, sam da, ja da. To pogledala? I kako sam došao do toga da imam, znaš, i skroz se promeni, kaže, ona govori, kaže, skroz se promeni i ja, i cijela slika, i sve to, jer stvarno. Bravo, bravo. Hajde da vidimo. Evo, to je ta stvar. Hajde da razgovaramo sa sobom ko sa prijateljem i hajde da razgovaramo sa sobom ko sa klijentima. Da, da, bravo, bravo. To je mnogo, mnogo važno. Nemamo u ovom vremenu u kojem mi živimo, to nemaš puno vremena, ali ne treba ti puno. Pa gledaj, mi smo ubiti, smo dobri. Mislim, većina nas je generalno dobro. Pa kako ih ima, mi smo sjajni. I hoću reći, ti imaš nekog tu, imaš nekog posla, pa mislim, možeš odvojiti nekih, ono, za sebe nekih 10 minuta, ne znam, ono, 5 minuta gdje ćeš, ono, ne raditi ništa, nego samo, joj, šta sam danas uradio? Ono, kako mi je danas bio dan? Jel? Malo napraviš nekakav analiz. Rezime, gdje ćeš onda reći, evo ovdje sam pogrešio, ovdje mogu biti bolji, neću više ovo i tako dalje. To su sitne stvari, niko od nas, budimo realni, ne pravi nekakve bitne baš, ima i tih sjajnih dana kad baš zablistaš u toj greškom. Kažem, večeras neću da pravim analizu. Dovoljno za mjesec dana, ali imamo svi i te trenutke, ali većina nas zapravo provodi jedno vrijeme vrlo, vrlo, uobičajeni, normalni način, sa nekim sitnim stvarima. Veruj mi, kad sam to prvi put počeo da mislim na sebi da primenjam, da sam ja onda se iznenadio kad na prvu kažeš koliko imam do početka filma, to kao mogu bi malo da razmislim o tom, pa onda vidim da bome počinje film, još nisam završio. Jer ti se čini, kad analiziraš dan, mi toliko brzo živimo da ti mnoge stvari ne proživiš, mnoge ljude ne čuješ, dakle ljudi pričaju oko tebe, to je inflacija reči, to je rekao Nikolić, kaže inflacija reči, devalvacija misli, i to je zbilja tako. Dakle, to je mnogo, mnogo pričanja, a te misli koje ti huje kroz glavu, pitanje je šta je od toga zapravo vredno i koliko toga propustiš od te šume koje od tebe, koliko si toga usvojio, i onda vredi dati sebi to vremena da razmišljaš o što mi, da kažeš, evo ga, to sam 5 minuta razmišljao, ustao sam, uradio sam to, sreo sam toga, razgovarao sam s tim, baš mi je tu bilo lepo, ovo ću da ponovim, jel? To je to, to je to. Sjajno. I stvarno neke stvari, mislim dosta stvari čovjek može da nauči od sebe, da, od jednog dana, da. Ono, da ne ideš dalje. Ali, eto, ti si, na primjer, često si prisutan, to jest aktivan si na društvenim mrežama i mislim, aktivan si ovako, društveno, ali na društvenim mrežama si aktivan u smislu da često kažeš ono što misliš, bez sad nekog zavijanja, omotavanja i to. I prije emisije smo baš pričali o tome kako jedan od tvojih možda posljednjih postupaka je bio taj da si obišao Srebrenicu, da si dao, kako se to kaže, počast. Da, pa evo, to su, poklonio žrtvama. Poklonio se žrtvama, da. I to si uradio baš u trenutku kad je na društvenim mrežama bio haos oko murala, da. Koji i dalje stoji u Beogradu. Da. Iako je, mislim, i dalje stoji jer je zaštićen tim nekim slojem da. koji ne može da se skloni, a riječ je o ratnom zločincu Ratku Mladiću, koji je tu, a pored njega je sad i Draža, tako da tu je ta neka ekipa. Pa dobro, to je logična stvar. Ali ja u tom ništa periodu da... si otišao, pa da, nemaš ništa protiv. Ne, kad kažem nemam ništa protiv, oni su sa tim kako su počeli to da crtaju. U Beogradu sam ja recimo video murale Zoranu Radmiloviću i Mileni Dravić i Draganu Nikoliću i oni i džez pevačici Nadi Knežević koja drži onaj mikrofon pravi džez i tako. Da. To su sve ljudi koji su zapravo ovu zemlju i ovo društvo približavali svetu. Činili boljim. Da. I to je bilo, za, što bi se reklo, za vakta onoga kada je ta država zaista postala, kada je postala država, kada je postao sistem i tako dalje. U ovoj državi u kojoj mi živimo potpuno je logično da budu ti murali, jer bi svaka druga slika bila nerealna. Dakle, mi baš živimo glorifikaciju svega toga, mi jesmo sve to što je tu prikazano. Mislim, ako oni misle da je Draža nešto za njih uradio,
Oni mogu da crtaju i Pavelića ladno. Mislim, nema nikakvi, ja ne znam... Ne da idemo. Pa mislim, sad će neko reći, to nije isto. Poenta u tome da se čovjek pita od svega, na što si ti ponosan? Pa je li zbilja to osoba na koju si najviše ponosan? Je li to ta slavna prošlost? Jel su to ti slavni, časni ljudi? Je li to najbolje što imaš? Pa ako jeste, onda stvarno ništa, što bih rekao. Ako ti je dobro, onda. Ako ti je to dobro, onda ništa. I ja sam imao tu ideju otići u Srebrenicu davno, ali me zbilja to ponukalo. Dakle, ta cijela priča u kojoj se sad cijela stvar se postavlja tako da ti više ne smiješ reći nešto što je našla se tvoja, dakle, tvoja država je protiv tebe, a tvoja država je potpisala sporazum, dakle, saradnje sa Haškim tribunalom i obavezalo se na poštovanje sudskih odluka, jel tako? I onda, ta država koja je to potpisala bi trebala da kažnjava one, imaju neki ljudi da taj predlog. Da ispoštuje odluku Haškog tribunala. Da, ona bi to trebala. A zapravo radi to da smo mi došli u situaciju da čak imate neke političare koji kažu treba kažnjavati, ovi koji kažu su genci, treba ih kazniti, ne znam ja kako kazniti, mislim, ono mogu mi učiniti uslugu da me protaraju. Ali u svakom slučaju, dakle, to su strašne stvari. Dakle, ja sam radio potpuno državotvorno. Dakle, moja država je se obavezala na to, sud je presudio, to je zvanična presuda. To nije genocid što sam ja rekao da je genocid, nego to genocid što je sud rekao da je genocid. Jel' tako? Ja privatno mogu da mislim što god hoću o tome. Niko njima ne brani da misle i drugačije. Znači, nije to, vi imate u Hrvatskoj situaciju da se Jasenovac i dalje posle 70 godina, da li je to bio kindergarten ili je to bio, logor smrti. Pa će neki reći da su to ljudi došli tako malo radili nešto po njivici, jamo tamo i tako, neko možda baš ono desilo se neka nesreća, ali kao ništa, jel? Dakle, vi posle 70 godina imate tu situaciju, ali ne primećujete da dok vidite tu nepravdu tog negiranja, da radite isto. Zaista isto. Da li bi mene trebalo kao čoveka i kao intelektualca da bude zaista sada važno od onoga što je sud utvrdio, da ja kažem, nije bilo toliko nego je bilo manje? Jer ako je bilo manje nevinih, onda ja ne bi trebalo bude žao. Ili bi trebalo da čitam njihovo ime kao neku ekskluzivu zbog čega sam ja odlučio otići tamo, a ne negde drugde. To su mi najbolji komentari koji kažu, da li ste vi bili tu i tu? Ja kažem, evo, kad vi budete plaćali moja putovanja, vi možete mi pošljete na Bahame, ja ću rado. Dakle, bilo gde, volim da putujem. Dakle, a to vi prvo meni to platite, pa postanete vlasnikom mog života, pa vi odlučite gde ću ja, jel? A za sada možete za sebe, pa dajte, napravite vi to, gde god hoćete, ja vam ne branim, idite gde god hoćete. Što biste meni određivali, gde ću ja? Ja sam zapravo odbio da više pristanem na te vrste ucena, da će mi neko reći ovo smeš, ovo ne smeš, ovo se mora, ovo se ne mora, niti da me bilo ko klasifikuje u bilo kakve, ne znam, ladice i da mi kaže, aha, ti pripadaš ovde ili pripadaš ovde. Ja imam jednu vrlo jasnu logiku. Znači, ja sam, imam 43 godine, ja sam imao 16 godina, 17 godina kada se desio genocid u Srebrenici. Ja sam otišao tamo pokloniti se zbilja vršnjacima mojim. I meni je bilo, mislim, bilo je jako teško jer su tu, to ti čitaš, ta imena i vidiš ta godišta koja su moja. Ako je mene trebalo streljati, onda je trebalo streljati i njih. I ja sam živ. I jedino što mogu da uradim da odem tamo i da kažem oprosti. Molim te oprosti. I da to molim na kolenima i da budem ponosan na to i da kažem on je tamo, to je tamo neki moj brat. Moj brat koji žive u Jugoslaviji kao ja i koji nije zaslužio da mu se to desi. I ja sam dužan da mu kažem oprosti. Ljudi su me pitali pa koji si sad pa ti, pa koji smo mi, pa koji ste vi. Ja sam rekao, to smo mi uradili nama. Jer smo mi živjeli svi skupa u toj zemlji i mi smo uradili to nama. I presuda je vrlo jasna i zna se tačno ko je kriv. Ljudi, političari podmeću takve gluposti i petljaju narod koji se, nažalost, na to vrlo lako prima i pristaje na to da bude deo toga. Znate, neko vam kaže, pa nisi ti, nego je on, a ti kaže, mi smo svi, a on... To nema nikakvog smisla, to je jadno, to je necivilizovano i tako, to je tužno, to je poražavajuće što ljudi to rade, ali nažalost rade.
Ja to gledam drugačije. Dakle, ja sam naprosto živeo u zemlji, bez obzira na to šta ja bio to nacionalno, vjerski i ostalo. Dakle, ja sam živeo u zemlji koja je radila agresiju, koja je radila. Jel? Na Hrvatskom i Bosnom i Hercegovom pre svega. I na Kosovu, realno. Jer ja sam, meni treba neko da objasni, ljudi misle da ako ja kažem da su Srebrenici desio genocid, da sam ja negirio nečije tuđe žrtve. Ja nisam negirio ničije žrtve. Nevina žrtva nema, kako bih rekao, nema naciju i veroispovest, nevina žrtva je nevina žrtva. Dakle, ona a priori više se, niko nikada nije negirao bilo čije druge žrtve, niti iko isključio bilo čije žrtve. Samo treba neko da mi objasni šta će masovne grobnice Albanaca u Srbiji. Dakle, neko to treba da mi kaže zašto to postoji. Otkud tu? E, dakle, moja dužnost kao građanina Srbije je da kažem, oprosti, to je neko uradio u moje ime, ja nisam taj, ja nisam to tražio, ja nisam ni kriv, ali osjećam odgovornost da kažem oprosti. To je moja dužnost kao građanina ove zemlje, da kažem oprosti, makar mi se niko nikad ne izvinio ni za šta. Da se razumemo, niti mislim, ja ne osjećam potrebu da neko treba, mislim specijalno, naravno meni šta meni, ja sam živ, zdrav, dobro mi je i tako dalje. Nego hoću reći, meni baš lično, da, jer ja nemam taj osjećaj, ja znam da sam ja ostao bez države i šta da se radi. Dakle, nema mi se s te strane ko izvinjavati, jer sad neko ko bi se izvinio bilo kome, Bošnjaku, Hrvatu, ne znam, Albancu ili Srbinu ili Crnogorcu, bilo kome, izvinio bi se i meni. Nemam uopšte taj problem. Dakle, zašto bi ja čekao da budem, da neko to pa ja? Mi se zaklenjemo također u nekakvo hrišćanstvo. Zaklenjemo se u Isusa Krista koji je stradao za druge. Koji je bio sa ljudima koje bismo mi tako prezreli i odbacili, a on ih je prigrlio. On je prigrlio tu prostitutku i rekao, nemoj to više, ali ono, to, znaš ono, ko je bez grijeha, neka prvi baci kamen, ne? Evo, to je ta priča. E pa, ako hoćemo biti i to, ako hoćemo biti i hrišćani, ako ćemo se pozivati, bez obzira kome pripadamo, da živimo u ovoj državi, da nekakvo je slavne prošlosti, ne znam šta, mada je to potpuno besmisleni koncept, jer svaki će ti čovjek reći da mu je slavna prošlost. To je besmisleno. Svako voli. To nacionalisti, gdje god ideš neke nacije da nađeš, on će reći, mi slavna prošlost. Ja sam čitao neku knjigu koja je bila fenomenal od ovog Kažimije Žemočarskog, koja se zove Razgovor sa dželatom. Zašto to? To je fenomenalna knjiga, to svako treba da čita, to treba biti u lektiri. Čovjek je poljski pisac koji je napisao samo tu jednu knjigu, zapravo bio žrtva komunističkog režima u Poljskoj posle Drugog svjetskog rata. Igrom slučaja se on našao se u zatvorskoj ćeliji sa Jožefom Štrumom koji je bio upravnik Varšavskog geta, koji je pobio 70.000 Jevreja i pobio naravno nešto Poljaka i tako. I još jedan tu čovjek koji je bio Nemac isto Šilke koji nije imao neke zapovjedne odgovornosti, nego je bio neki pisar, ne znam gdje. I Močarski je 9 mjeseci razgovarao sa tim nacistom i on mu je otvorio dušu, jer smo bili tako na tom malenom prostoru i mu je pričao šta je se radi. On je njemu objasnio kako je nastao taj nacizam. Pa ja ne bih da pravim poveznice, ali zbilja, mislim, indikativno mi je bilo u jednom truku, ja čitam, ali kaže, i onda su oni došli ispred jednog spomenika koji je bio enormnih dimenzija, koji su oni... Hoću reći, to su sve stvari... Kad ti čitaš kako to nastaje, količina laži koja se plasira, za koje mi znamo, dakle, to nisu laži, da bi ti verovati, tebi je jasno to laži. Ali to je, ja kad to kažeš aktivno na Facebooku, znači ja bi trebao ceo dan da sedim i da svaku moguću stvar koju je moj predsjednik izjavio, da razobličujem i da kažem, gledaj, on je slagao tu i tu. Ja nemam vremena za to, jer toliko je laži da je te nemoguće više uraditi. A poenta jeste u tome da, mislim, on je svestan da on laže. Dakle, on nije slučajno. On se i ne trudi da to izgleda drugačije. On svesno laže da mi vidimo da laže, a pojem to drugom. Od silnih laži koje izgovori, ti onda kad ti se pojavi neko peti ko kaže istinu, ti mu više ne veruješ. Jer ti non stop slušaš laži i dođe ti jedan koji ti pronosi istinu i taj bi stradao. Ja sam da često šalim kad pričam tako sa ljudima, ja kažem, pa sada nam dođe taj Isus Hristi da nam kaže, evo, došao sam drugi puta ovdje, mi bi rekli, ti si taj tamo koji ono šutnu tamo neke, ne znam, nije ono, prepelice i ne znam, volo, i ubili bi ga.
ti ćeš da nam budeš predsjednik, jel? Ti si poradio to i to. Mi bismo svakome našli sada manu. A to je taj smišljeni sistem neprekidnog laganja, neprekidnog pozivanja na besmislene koncepte koje smo mi vidjeli 90-ih i gledamo ih nažalost ponovo. I ja sam onda rekao ne, više tako ne. I to nije ni prvo mjesto gdje sam. To je prvo mjesto i nekako sam to štiklirao u životu i rekao, zašto ono kad kažeš u životu moram napraviti to? I ja sam samo rekao, ja moram samo otići, zbilja moram otići tamo i reći to oprosti, svakom od njih oprosti, ne u moje ime, ja nisam taj. Ali bilo je super što si otišao ne u vrijeme kad se obilježavaju ti dani, već van toga, jer stvarno posjetiti Srebrenicu van 11. jula je nešto baška. Možeš da vidiš različite strane Srebrenice, s manje gužve, jeste. Da bliže upoznaš ljude koji žive tu i stvarno si našao pravi trenutak. Da, baš je bio pravi trenutak i bilo mi je, mislim, to smo mi, bili smo u Potočarima pa smo bili pa smo se vratili u Bratunac i tu smo iz Bratunca išli kod tih nekih ljudi koje smo upoznali. To je bila ta Najša koja je nas primila doma i ona je, žena koja je tamo sahranila svoje članove, njih četvero je bilo koje je sahranila u Potočarima, koja je bila prema nama, mislim, ja opet kažem, ti si neko ko je došao iz Beograda i neko ko je došao iz Srbije, on te prima i tako ti daje, ovako si, tako viš kako si mi ti sve to sam posložila, tako i ona meni isto sok kolači, ne znam. I onda smo pričali kratko, nisam se ja htio zadržavati, prosto da ne bi nju uznemiravao i tako, ali ona je bila toliko otvorenog srca, bez trunke mržnje, bez bilo kakve osude. Znači ja kažem, ja sam trebao nju snimiti pa pustiti je Srbima, pa ja kažem, evo to je ta koja tamo ima svoga muža, svoga devera, svoje, kako se već to kaže sad od devera, deca. I ne mrzite čoveče. Ne želi ti ništa loše. Samo želi da kažeš, žao mi je. Je li teško? To je to. Evo, to je to. Dakle, treba promišljati, ako ozbiljno ništa shvataš u životu, onda treba promišljati, pa i ta vera koja ti je data, ona ti je rekla da se pokaješ, misli, na kraju krajeva, jel? Ne da ispituješ tuđe, nego da se za sebe pokaješ. Da oprostiš i sebi, pa onda i drugima. Ali prvo sebi, jel? Znači, kažeš pogrešio sam, žao mi je što sam pogrešio. Kajem se što sam to uradio. To je i sa naše strane, ako smo već neki hrišćani, onda nam je to nam je poslanje. Dakle, moramo se kajati. To su temelji svih vera. Pa naravno, pa svi smo mi, pa evo, to je to. Dakle, jedan minimuma, samo ću ti još jednu stvar reći. To sam danas pričao studentima. Ima jedan sjajan snimak da si gledala, gdje prikazuje jednu realnu sudnicu u Americi, gdje je tu neki čovjek koji je u onoj narađastoj uniformi i njemu sude za ubistvo i silovanje nekakvih devojčica, njih, ne znam, četiri, pet devojčice koje su bile male, tako 4-5 godina. I on ih je silovao. I tu dođu ljudi koji kažu... ti si nama upropastio život, ti si nama uradio to i to, da Bog da gore u paklu, da Bog da ti se ovo i to desilo i tako dalje. I oni su odvratni prema njemu. I govore mu i sve boli da su izgubili dete, devojčice male, koje su silovane, mislim, i takav užas ne preživele, nego na kraju i smrću završile. Ljudi su puni te srdžbe i govori mu svašta. I on ovako sedi. Ništa, to je zid. To je ništa. I dođe peti koji kaže, mi se molimo za tebe, mi se molimo za tvoju dušu, mi smo ti oprostili, žao nam je što si nam to uradio, nama je ta kćerka bila jako važna, to je bilo naše dete, mi smo nju volili i više je nema, ali ne zamaramo ti ništa, žao nam je što si to uradio. I dok to pričaju, ti vidiš tog psihopatu kome idu suze. Jer on je čitavog života slušao, ti si loš, ti si ovo, tvoja majka je to, tvoj otac je ovo. On je taj psihopata zašto je to sve preživljavao, on je naviknut da sluša gadosti. On nije naviknut na ljubav. I ta ljubav je srušila taj ja kažem, kineski zid oko njega koji je napravljen. Njemu su krenule suze. Dakle, ti si došao kod psihopata i dotakao mu srce.
da je on počeo se kaje što je tu radio. Koji je to snimak? Jo, ma to je fantastično. To ti hoću reći, koliko ta stvarno, reč kad kažeš to oprosti. Pa to je najveće nešto što se može. I znaš, to je taj trenutak kad to uradiš i tamo to, baš dostojanstveno kranje i toliko sam bio ponosan i ništa mi nije bilo više važno ko ćeš tako komentirati, ko ćeš kako shvatiti, neki će biti, neko mi je rekao, ma mislim, ljudi su, ja nisam ni čitao te komentare bilo kakve jer me to nije ni zanimalo, baš me briga, mislim, meni je bilo bitno sam ja to uradio i napravit ću još puno toga, ja mislim da kao čovjek imam još puno da napravim. Naša, nažalost, znaš imaš ono kada ješ na verska mesta pa idemo svi na nekakva pročišćenja. Je, pa ideš da, ta Meka, jel, pa idemo u Jeruzalem, pa idemo. To je sve. A mi na Balkanu imamo posebna ta hodočašća, znaš, koje moramo obići da bismo se nazvali ljudima i samo sam jednu tačku uradio, imam još i nadam se da će me poslužiti što se kaže da će dati Bog zdravlja, budem zdrav, tako i da to bi se dobila si trebaš dalje. Da pišeš hodočašće na Balkanu. Je, a da, to je stvarno tako. Jer to pročišćava i ti apsolutno ni jednoga trenutka više ne vidiš u njemu ništa sem svoga brata koji je bio kao ti. Samo sam ja tada, dok je on strepao tamo kad će ga streljati, ja sam bio bezbrižan i bio sam sretan što sam završio školu i mogao sam da vidim svoje roditelje i da ne znam šta da radim i da idem na bazen i tako dalje, a neko je doživljavao to. Pa zar je meni sada na koncu svega bitno da kažem, ba ko je taj? Pa moram mu reći oprosti. I to je stvarno nešto najviše kod čoveka. Mislim, ja znam da si ti I sećam se tvog statusa, kad si desio na incident kod džamije u parku. Da. I znam da si posle toga bio u park. A ozbiljno si ti? Da. Znam. Hoćeš da to pričamo? Mislim, nismo se videli baš dugo, nismo pili kafu baš dugo, ali od prijatelja sam saznala da za to i bila sam stvarno u fazoru kakav car. Mislim, ako hoćeš da pričamo, meni je okej, ako... Pa to je baš lijepo, zato što mislim da to je baš priča koja je baš mnogo, a kažem lijepa, meni je mnogo drago što nam je tu bila ta koleginica, naša koleginica Andrijana Maksimović, koja je zapravo kada se desio taj incident ispred džamije, onda su ljudi počeli to, imali su raznorazne statuse, između ostalog je ona pisala taj status kako mi moramo biti toleranti, tako da je to ona fino napisala, ali meni je više bilo, pa daj, mislim, ok, to je sve fino što si napisala, a dajmo mi pokazati jesmo li mi zbilja tolerantni ili nismo tolerantni. I onda sam ja, pošto meni, znaš tu priču kad kažu dok se vaš rodi, naš već hodi. Pa je znači bio Božić pravoslavni. I ja njoj kažem, Hristo se rodi. Koleginice je rekao, hoćemo li mi ići u džamiju i reći ljudima, žao nam je, mi smo hrišćani, nama je žao što nam se to dogodilo, mi smo uz vas, vi ste naša braća i mi nećemo dozvoliti da bilo ko to radi. Onda meni ljudi pišu kad su to vidjeli da sam ja na ono napisano i kažu, ti si provokator, ti si to. Ja kažu, ne, ja nisam nikakav provokator, ali može kaže, ne, neću ići. Jel, kakva veza. Čak mi ne mora ni tu odgovoriti, može me ignorisati, može da ne vidi, može se pravi. Ali Andrijana, to je naša, dakle, Srpkinja iz Pazara, koja meni kaže, hoću. I mi se dogovorimo i odemo tamo. Ljudi u neverici kažu, ali mi ne možemo da dajemo... nikakve izjave. Mi nismo došli po izjave, mi smo novinari. Dakle, mi smo NN građani. O ne, ovo, ja sam ovo i mi smo kao hrišćani došli reći da nam je žao što nam se to dogodilo i da vas zbilja osjećamo kao svoju braću i da nećemo dozvoliti se više to dešava. Znači, žao nam što nam se to desilo. Jer ista bi bila stvar da je neko tu radio ispred pravoslavne crkve. Zašto bi meni bilo kao sad više žao ili tako? Jer to je ta stvar. Onoga trenutka kad je neko opalio Bajrakli džamiju, dakle, meni je bilo žao, to je moja džamija. Više nego tvoja. Pa da. Jer je u mome gradu. Dakle, da. I ja moram da je čuvam. To je zbilja moje. I ta Petrova crkva je, dakle, naša crkva. Više moja nego tvoja. Jeste, bravo. Jer si ti tu. Ti ćeš pre kao komšinica da se nešto desi biti mali mrav koji će to da radi, nego ja. Da. Jel? Dakle, to je to zajedništvo koje moramo jačiti. I oni su se zbilja oduševili, oni nisu mogli veriti što smo mi napravili. Ljudi koji su tu. Da. Jer kao što ste vi sad došli to reći to da vam je žao. A onda smo mi izašli napolje, a meni Andrijana kaže, jao, kako mi je super što sam ovo napravio. Ja kažem, viš koliko nam je trajalo, to 5 minuta nam je trajala ta akcija.
a osjećaš se bolje jer znaš da si uradila ispravnu stvar. A i on tamo čovjek je to slušao, on kaže, e, ova zbilja, ako veruje, ona zna zašto veruje. Kad je mogla reći ono, oprosti, to nisam ja. To ti ja nikad ne bi napravila. Ja te volim, ti si moj tu i ja hoću da ti budeš svoj na svome, da možeš da to bez ikakvih problema radiš. I takve stvari jačaju zajedništvo. Nama je tamo u Srebrenici pomogao taj čovjek koji nas je vozio taksijem, koji je bio Srbin. Dakle, zato ja nemam nikakav problem, ja ću sutra ići, tu smo se dogovorili, jedan moj kolega, on je evo musliman, pa smo našli jednog pravoslavca iz Raške, našeg studenta, idemo u Studenicu, da vidimo šta ima tamo, kakve je taj manastir, to nisam ispao da vidim, ićemo da vidimo. I sad ja hoću reći, to sad sve što pričam samo iz prostog razloga, što nemam namere da dajem bilo kakvo objašnjenje. Dakle, meni je stvarno super. Sve ovo što sam uradio je baš lepo. Osjećam se jako, jako prijatno, jako rasterećeno, tako sretno. Što sam sve to napravio i imam želju da to radim dalje. Ali ne, pa čemu objašnjenja sve? Ne, pa jasno. A tebi je jasno, a kome, znaš, ima jedna profesorica je bila super, predavala matematiku, ona kad god nešto objasnjeno pita kome je jasno, i ona se javi njih dvoje koje me je jasno, ona kaže, drugima ne treba da bude jasno. I mene nam je to bilo tada smiješno, žena je bila potpuno u pravu. Ja hoću reći, Nusret je jasno, a drugima ako je jasno, super, ako ne, nema veze. Jel da? Ali ja sam ubeđena da je ljudima koji ovo slušaju stvarno jasno. Svima je to jasno. Svima je to jasno. I da skroz jasno vide sve ono što si da sad rekao, jer jako je važno čuvat svoje, poštovat svoje, volet naravno i poštovat tuđe, po znacima navoda tuđe, jer ništa na svijetu zapravo i nije tuđe. Gde god odeš ti tako si je svoj na svome. Tako je. Ako želiš da ti bude dobro. Ako ne želiš da ti bude dobro, uvijek ćeš biti neko ko je na strani, a ko pati za onim što ostavlja. Da. I neće ti nigde biti lijep. Da, mislim, da. To je taj duh kosmopolite koji je jedini ispravan i koji treba da živi. To nas uči nauka. Nama genetika kaže da smo zapravo svi zaista braća. Ti i ja nismo nikakav rod, a ti i ja se sada da nam vade tamo krvi i urade DNA analizu, mi bismo se razlikovali u nekoliko hiljada nukleotida, neke hiljadu tačkica bi bili razlika između Nusreta i mene. Sve ostalo bi nam bilo isto. Dakle, ti si moja sestra, ja tvoj brat. I svi smo mi doslovno to. Nas nauka uči o tom jedinstvenom poreklu, o tim stvarima, o tom zajedništvu. I da stvar bude bolja, nauka kaže, različitost je bogatstvo. Dakle, poenta u tome da smo što različiti. Kad kažem što različiti u tom smislu, a na kraju kraju i u socijalnom smislu, ta različitost uči da prihvatamo druge, obogaćuje nas. Znaš koliko stvari nisam znao dok nisam došao ovde, pa ste me sve naučili. Ja zato ono kažem, a najviše su me učili oni koji su čutali. I onda ja njih gledam što oni rade i ja vidim, au, bravo. Zbilja. Ne ovi koji su mnogo pričali, znaš mi to tako, dobro, okej, bitno i to. Ali ovi koji su živjeli to i koji se ja vidio na delu što rade, oni su mi u duši, kako bih rekao, dakle, tu neku nutarnje neko učenje, dakle, sproveli, jel? Dakle, vidiš ti ono što vidiš s polja, to što ti kaš, vidi se, ne vidi se, jedno drugo, ali kad razgovaram ja sa tim ljudima, pa naravno i sa tobom i tako, dakle, to ja se osjećam bolje posle ovog razgovora i puno toga sam sad čuo od tebe i sad kad odem, onda ću razmišljati o tome šta si mi sve rekla. To su super stvari. Mislim i ja o tebi, stvarno mi je značio ovaj razgovor i super je nekako što smo sve ove teme pokrenuli i ništa nismo ispričali do onoga što smo planirali da pričamo. Da. Ali to je to. Ja sam tebe ja sam na početku rekao da ja pravim digresije. Juče je bilo, sam čuo šta će bilo smiješno, jer smo jedan trenutak sam počeo da pričam i mene studenti slušaju, sad su oni udubili. Ja u jednom trenutku shvatim da ja nemam pojma gde sam ja stao zapravo. I ja kažem, a šta sam ja uopšte počeo da pričam? I oni već gotovo po ovoj puci od smeha, pa kao nacrtali ste tamo onu bubu. Ja kažem, a zašto nacrtao bubu? A sad ja njima da objasnim šta je to, pa sam nacrtao neku bubu. I nekako sam se, jedva sam se vratio, vratio sam se na kolose gde sam bio i kaže, moram pisati ove prezentacije malo, ne samo crtica, nego malo još teksta, čisto da me drži, da ne odlutam, malo sam lutao, a ti si bila sjajna. Nego smo baš išli u pravom smeru. Bravo, i rekli one stvari koje su sigurno trebali da se kažu. Jesmo. Dejane, hvala ti puno.
Hvala tebi na pozivu. Ja želim da ostanu ove poruke koje su posljednje nekako baš onako pečat cijelom ovom razgovoru. Slažim se. Hvala još jednom i vidimo se opet da na nekoj kafi, možda ne s kamerama, bez kamera, ali svakako se vidimo i s kamerama u jednom trenutku. Može, da. Mislim, svakako imamo još puno šta za reći. To je ti to. I ja ćemo poslije nastaviti ovo. To je to. Još, da. To je to, hvala još. Hvala i tebi puno. Dragi prijatelji, hvala i vama što ste bili uz još jedan kontakt, svakako. I ovaj put vas podsjećam da kontakt možete pratiti svakog petka od 19 časova na našoj Facebook strani, a svake subote od 12 časova je na YouTube. Hvala još jednom što ste bili uz nas i budite u taktu.